Dobro večer, dragi gledalci. 20 časova emisija Pitam za drugo i kao i svake večeri pred vama 3 sata kvalitetnog sadržaja, tako da se spremite, udobno se smestite, jer večeras imam veoma interesantnog gosta. Moj gost će večeras biti brat jednog od naših učesnika Elite, oko kog se dosta polemiše u poslednje vreme, s obzirom da je prekinuo svoju ljubavnu vezu i u turbulentnom je odnosu sa kako svojom bivšom devojkom s kojom se trenutno druži, tako i sa njenim drugaricama i njegovim drugaricama, svašta se tu nešto dešava. Ali ja ću njega predstaviti malo kasnije, a vama ću predstaviti naše drage prijatelje kuće. Tu je Globaltel. Globaltel je operator kod koga sa samo 900 dinara možete pričati totalno neograničeno i rešiti probleme visokih računa. Njega možete uzeti kao sopstvenog operatera ili, ako imate već operatera, kao drugog operatera i da skinete sebi muku sa vrata kada na kraju meseca dođu računi. Takođe, tu je i Apolon. Apolon je bog kućne zabave na kom imate 15.000 sati najkvalitetnijeg sadržaja od domaćih i stranih filmova i serija do dečijeg programa. I sve to za samo 500 dinara mesečno. Takođe, uključenje za pozive u našu emisiju je na broj 0677300300, tako možete razgovarati sa našim učesnicima. I naravno, ukoliko ne stižete da pratite trenutnu emisiju od vaših domova, tu je Red Portal na kom klikom na samo jedno dugme možete pratiti sadržaj naše emisije i bilo koje druge emisije u live programu. Takođe, na Red Portalu možete pročitati i kvalitetne informacije iz različitih sfera interesovanja. Tu su društvo, politika, zabava i naravno vaša omiljena kategorija Elita, zbog koje smo mi večeras i tu. Tako da sve to imate na jednom mestu. Takođe, tu je i Red Radio na kom slušate najkvalitetniju muziku, nema žalopojki, samo ono što je trenutno u trendu i to je na 93,7 MHz. Kao što sam rekla, neko veoma zanimljiv će biti sa mnom večeras u studiju. Ostavit ću vas još malo neizvesnosti zato što ćemo prvo otići u Belu kuću i pogledati kakve su se to zanimljive scene dešavale prethodnih dana. Dan 214. Matara, volim te, čekam te sa Milivojem. Slađa blinda poršelina. Bravo, slađa! Idemo! Moram nešto kažem! Samo da se obratim, čekaj, Miđo! Da se obratim neviđenoj armiji, da skine klipove kako Miljana Kulić juče u 10 do 3 krade moju šminku i kako krade pare iz hotela 13.000 i kako se briše o Anđelov bademantijel. Bože, me oprosti, što se sve tiče klipove, šminke, sve išla klipove sam do na našim stranicama, da narod je, vidi koje je istina, koje je lažan. Ovo su ozbiljne optužbe. Evo, Miljana Kulić nema... Nama Miljana trebala, ako ste do sad čutali, nama je Miljana trebala. Evo, da budemo s... Što se mene tiče, ali Miljana Kulić... Ali okej je biti sa... Okej je biti sa... U krevete istresno sve, da nađem, začekaj, začekaj! Slavimo ovaj divan dan, neka ti je mila nesreća rođen dan. Srece, sam ja mental, brate, nemoj da me pravi budalom, brate, ne mogu, bre. Reci, jel rekla, znači, ona ko pita, ona bi odgovorila. Ako bi ti rekao pričate. Ne gleda, da bi pričala. Pa to znači da bi ali pričala. Ali da li želi ili ne je drugo pitanje. To je sad njega. Pa ako ne želiš, ja kažeš, nemoš što da razgovaram s tobom. Ja nemam potrebu, ja sam sve rekla. Ne mogu više da... Majke, apsolutno nemam potrebu. Majke mi, brate, puko sam više od ovoga. Yes. Ide pričaj, evo imaš dozvolu. Pričaj, brate. To si mi rekla. Evo ti pričaj. Ali ja sam rekla i... Pa evo ti pričaj. Mrš samo mamu. Ja sam rekla, ukoliko mi ti kažeš da idem, ja ne bih imala potrebu se obratiti. Pustite me, molim vas, evo, pustite me, brate, pustite me u materinu, evo, pustite me. Ma neću ni da pričam s tobom, ne, pustite me, pustite me, šta više da pričam, brate. Ne, šta više da pričam, nije zbog izolacije, lepo sam je pitao, brate, je li ovo debilno pitanje moje? Pa nije, ali... Koji je odgovoren? Ona bi mu odgovorila. Pa ne bi sad niko želi da priča, ne bih išao, šta ima da idem da pričam? Ne.
a da me nešto pita, da mi posla, ja bih mu odgovorila. Pa to nemam znači što... da pričaš sa njim. Ali ja ne, ne hoće ti kaže da ne želi, ja ali bi mu odgovorila. Ona ali ja nemam pa, potrebu, da idem ja njemu da se... Ja sam ja skapirao. Ja nemam uopšte ne potrebu da se... Kažeš, nemamo šta da pričam. Ja nemam potrebu uopšte, sad, kad bi mi sad on rekao idi priča, ne bih hoćeš sigurno priča, nemam potrebu. Šta? Razumeš, brate? Nemam potrebu, boli me uvo, nemam što sam. Brate, na sve ovo, bljuvotine što sluša, sve ovo što sluša, i ti da i dalje želiš da pričaš. Ja ne želim. Nemoj, demantuješ sve što si mi rekla, sve što pričaš, si me usrala opet. Ma ti si bre, nisam ti ja. Si bre... Ne, ja nisam budala i ti nisam... Ti ćeš u udar uskoro ako tako nastaviš da shvataš. Ti me peraš, ti. Ako tako nastaviš, ti si u ludari, veruj mi, po iznosu. Miča, ja neću da budem ovde, da gledam kako pričaju, da slušam da pričam na si. Neću, bre! Ja tebe... Neću, brate! A ko kaže? Razumem, pa evo ti njen odgovor. Šta je umesto koji, koji će mi k*** životu? Meni ovo, šta meni ovo... Šta imam da odgovorim, bre? Ovo, sad, bez... Lažeš i sebe i meni, i sve lažeš ovde. Se. Ali ti pomislit ću da ciljam, bre, da ti pita ovo. Blamiraš. Sve treba pomislim to. Jesi prvi tvoje svađe? Šta se svađe? Šta je kao to rekao? Kako si to glupo? Nije rekla je, kao vari. Kao da će priča s tobom koji se obratiš ti kao prvo. To je rekla, kome je to rekla? Ne, to vari šala sam. To je to, idemo. Maj, prekla. Prvo, ali se sadi što je djeca zato što ona se videla da mene boli. I da ima svoje druge planove i sad ona hoće da na svaku cijenu sad i, i a treba i da raskada s njima. Sad ste, ste na početku. Ja nisam. To bi pričao ti sa njima? Ne. Što? Ne, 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 šta pričaš s njima? Šta ima pričaš s njima ovakvu ovako osobu? Ko na mene kanali, sve šta priča, ona iznosi neke gluposti, koja nema veze sveze. I ja idem na kanali, mene kanali zbog glupe stvari, ono, koje ima si Instagram i ne znam, kupila si neke profile. To, to su glupe priče, koja nema veze sveze. Kako to je zima sa našim modem? Kako izgleda da je rekao šta je rekao, kad bi se on obratio kao... Da je pričao s njima. Pa ne, uopće običan, ništa. Ima želju da priča s tobom, Stanislav, evo ja ti kažem, brate, ovde. Tebi se obraćam. Znači, brate ja, moj, ne, ti brate si najjači. Moj, ti ja čovjekom neću da se družim. Ti si hit. Niti komuniciram. Ponižavaš ja se, Nenade. Ja ti, Stanislave, kažem. Ja, ponižavaš ako se. Ti se priča, ja koju se priča, ja nestajem. Ponižavaš se. Ne, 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 se. Samo me slušaj, evo. Ponižavaš se. Evo, samo se. Me saslušaj. Ja mogu da se ponižavam do sutra. Ja, ako ima želju da priča, evo, i tebi i svima kažem, ali tebi se obraćam, pošto je to vaše dom. Vi rešavajte ako imate šta da rešavate. Ako vam se priča, priča. U izolaciju neću ići. Ne branim ju da priča. Ona sama neka pokaže da li joj je stalo do mene ili joj je stalo do tebe ili do čega god. Ne branim apsolutno ništa. Tako da znate, niti branim drugarice, niti bilo koga. Od evo, danas. Evo, da, stojim. Drugarice super. Nikad nisam branio. Bolje nikad. Neke stvari ne, prihvatiti. Nikad nisam branio. Nekad nego nikad, bolje. Okej, okay, nikad. Iskontati, ja okay. Sam ponosna za 7 mjeseci da se okay, setio da ukapiraš neke stvari. Evo, kako treba, zapravo mogu da se ponaša. Ukapirao sam neke ponašu. Stvari, evo kažem ti, slobodno, ako ti se priča, ako vam se priča, ja nisam smetnja. Znači, to kažem svima ovde. Ja nisam, ali ja utešen nagrada nisam na kraju. Ja sam svoj, ja svoj stav držim i moj stav je da se sa bivšim partnerom nema šta više. Ovde slušam 20 dana svašta i o seksu i o svemu što moram. Opet se blamira, šta? Opet bežanija. Pa krimi rad, pa zato što mafijaš bez razloga. Kao ideš pod ne kapiram. Zbog čega? Šta ti to znači? Opet praviš budalo? Hoćem da ne odem tamo na razgovore, nego da odem. Hoćeš da odeš? Naravno. Evo ti slobodan put, brate, nemam više jebanu glavu. Pa to što ne možeš da podneseš izolaciju ne znači da ti ja nešto radim. Izolacija je priča, brate, s ovim. Znači to, muka mi više. Ja dučam... Najlakše je pobeći kao da ne kažem šta... Pa najlakše tako, kao bežimo, bežanije, šta? Te nije sramota 75. Put da preskačeš, da dolaze po tebe kao da nisi normalan. Kao da si za psihijatru i treba te vežu za krevet, brat. Pa lečit ćeš se. Kad zaradiš pare, pa možeš da se lečiš. Do tad bar zaradi pare kad si već ušao. Koji si ti k***a? Ja sam ja, to si ti. Koji si ti k***a?
A ja vidiš da neće pričati. Ne mora cijelo sve da pričati. A ja vidiš da neće pričati. Govoriš o sebi. Moji koji su sa mnom dobri s tobom neće pričati. Krevet sam rešila. Nećeš i ti. Krevet sam ti rešila. A vidjet ćeš. Kutije što si mi slomio će da mi pošalju. Ja neću da ne spavam ovdje zbog tebe noćima. Nećeš spavati. Razumeš? Ne, neću spavati tu. Tu staljinu neće imati, to je to. Ako ti mogu pošalju 1000 staljina, nek ti pošalju. Pa poslaće mi. Tebi nema ko da pošalje, meni će poslati. Nema veze, tebi šalju, ja cepam. Tebi ne, ti si iskompleksiran. Ti si iskompleksiran, jer tebi nisu poslali... Dario, Samire, zove Uroša Krtena malo. Jedan šampon za kostu ti nisu poslali. Uroša Stanića, nek izlazi. Ti si podajući kompleks, jer ti niko ništa nije poslao. Plako si ovde za Božić kad ti tvoji nisu poslali ništa. Pa ti spavako. Nek sam, ali ti nećeš spavati tu. Rekao sam ti, spavati nećeš u tom krevetu. A ja ne spavam tu. Ja ću spavati 100% u tom krevetu. A dobro, ti spavam. Milion. Gola će spavati. Gola, ali ti govoriš o sebi. Tako, ja o sebi ti o sebi. Nema veze. Ti pokazuješ svoje pravo lice, razumeš? To te ankete i to toko meni možda zaboraviš. Vidjet ćemo, ti plaćeš, ja ne plaćem. Razumeš? Ti plaćeš. Ja plaćem, ne mogu s kojim sam ološem bila i na koga sam potrošila pola godine, bre, budalo jedna. Ti plaćeš, ja ne plaćem. Cepaš posteljinu što su ti ljudi poslali, bre. To je moja posteljina, ja je posteljina. Ne, to je i moja posteljina. Nema veze, tu našu sam pocepao posteljinu i to je... Koju su ti ljudi poslali? Neću da me, da ih gledam, da me seća na ružnu prošlost. Ne poštuješ nikoga. Razumeš? Dragi gledalci, pogledali smo šta se to interesantno dešavalo i došlo je vreme da vam ja predstavim mog večerašnjeg gosta. Kao što sam rekla, njegov brat je vrlo aktuelan i sa mnom je večeras u studiju niko više nego Miloš Terzić, Terzin brat. Miloše, dobroveče. Dobroveče. Jako mi je drago što si se odazvao u mom pozivu i što si odvojao vreme da dođeš da komentarišemo kako Terzu, tako i ostale učesnike elite. Nadam se da si raspoložen, da pratiš. Jesam, malo sam umoran, ali dobro. Što si umoran? Pa, šta se dešava oko tebe? Posao obavezi, tako. A je li stres oko Borinih trenutnih dešavanja u elite? Pa nije, to je bilo malo na početku, sad je već ono... Prošlo me sad. Navikli ste se. Navikao sam se na to sad. Šta prvo da te pitam? Ja ne znam odakle da počnemo. Svašta se nešto izdešavalo. Ajde da počnemo prvo od tog raskida njega i Milice. Pa ne znam šta ti kažem. Videla si sama, pratila si, tamo si, gledaš i ti. Pa ne, turbulentno, ono, mislim, katastrofa, šta ti kažem, te svađe njihove što prave i dolazi do takvih incidenata između njih dvoje i što, kako se zove, tih izgovorenih reči i bolje da nisu zajedno nego da budu zajedno i da dolazi do toga. Mada vidim i sada, nisu zajedno, ali opet nastavljaju sa tim nekim ratom njihovim. Ne znam zbog čega, ako su već završili, šta je problem sad? Ja ne znam, oni su na početku stvarno imali turbulentan odnos. Međutim, nakon onog ulaska porodica za novu godinu, oni su dobili neki vetar u leđa zato što su videli da imaju kako vašu, tako i podršku sa Miličine strane. Nije da ste najsrećniji zbog stvari koje su se dešavale u prošlosti. Međutim, kako ste im dali taj vetar u leđa, oni su se i unormalili. Scene su prestale da budu tako nekako burne nakon tih žurki, pošto su se oni obično tada i svađali. Međutim, eto, opet se nešto dogodilo. Dalje ta mirna luka nekako uticala na njih, pa im se to više nije svidjelo. Vidi, moram da ti kažem nešto. Mi smo ušli za novu godinu, mislim, podrška. Nisam ja bio podrška, podrška je kao ona je za tebe, ovo ono, nego sam samo došao i dao sam im savjet da ne rade te stvari što rade, da lošu sliku izbacuju napolje za njih dvoje sami, zbog njih dvoje, ne zbog mene. Mene baš briga šta će, da li će da žive zajedno, neće, hoće li budu, neće budu, to je njihova stvar. Ali nisam im bio podrška u tom trenutku, pogotovo ne sad, posle ovakvih stvari što se izdešavalo i ovakvog vređanja i svega. Mislim, realno, svaki normalan čovjek, ko bi sad dozvolio da takva devojka dođe u kuću kod mene, gde je moju decu vređala, gde je moju majku vređala, mislim, stvarno je nerealno. Kakvi su komentari u vašoj kući? Stvarno su teške reči pale sa njene strane. Opet, ne možemo reći ni da je Terzac svećka u tim raspravama i on stvarno ume svašta nešto da izgovori. On čak je i gori od nje, ali to sve nastaje njenim nekim potezima koje ona, znači, prva povuče i ona ga izazove i kad je u crveno i sve. Znači, onda on nastupa agresivno prema njoj i onda tu svašta i kaže, to je tačno. Ona je stvarno svašta nešto, ja ne bih ni ponavljala, rekla kako za tvoju decu, tako je govorila i Terzi da nikada neće imati decu i njega to naravno jako povredilo kao što bi svakoga i povredilo, s obzirom da je ona u jednom momentu čak i pričala da je Terza potencirao da oni u kući rade na tome.
I to je svima bilo malo čudno, kao kako radite na bebi dok ste unutra. Valjda treba da izađete, da proživite nešto zajedno, pa tek onda. Ali stvarno, to su neke reči koje ostaju i uvek budu tu. Da li Terza njoj oprostio? Da li biste vi mogli da joj oprostite? Ti, tvoja supruga, porodica? Ma ne, ja te stvari... Dobro, ja razumem, vidi, ja razumem da je to zatvoren prostor i da je to 10 meseci sad oni unutra, nemaju dodir sa spoljnim svetom, nemaju informacije, nemaju ništa, ne izlaze nigde. Ja mogu to da razumem, ali takve neke stvari, da udariš ti na dete, da malo, 2-3 godine, razumeš. Kao što je ona pačarva iz Niša isto, nećem da ime pominjem, isto kao za kerove, za decu. Mislim, ne znam čemu to, što diraju porodice, što diraju decu. Unutra si, pozabavi se, vređajte jedno drugo, malo to taktički igrajte, ne znam kako, ali ne dirajte nikoga, ne uvlačite. Koliko ljudi ova Jovana isto uvukla u reality? Da, ljudi koji uopšte nisu tu, da. Bez veze, samo se pojedinci uvlače tu i pravi se napolju ljudima privatno, znači koji su sa porodicom, sa ženom, sa prijateljima, prave se svađe i problemi napolju. Mislim, sad oni se pozivaju, imam ja ovog, imam ja onog. Nemaš druže nikoga, ušao si sam tu, sam izađi kao pobednik. Nadjačaj ih sve, budi iznad svih i pobedi tu. Psihički, mentalno, kako god, ali nemoj da uvlačiš bilo čiju decu tu. Oni se često vade kada izgovore tako neke baš užasne stvari na afekat. Jel veruješ da je to afekat ili jednostavno... Je to nešto što misliš i samo izađe iz tebe u naletu besa? Ma nije to, to je... Mislim da misle na tako. Nije to samo u trenutku besa, to oni... Mislim da je realno misle jedni o drugima tako, kad nešto i kažu tako. Samo što su primorani pa moraju da budu zajedno tu, inače to... Napolju se i ne druže, niti se viđaju, niti... Razumeš. Jel ti veruješ da bi Milicina i Borina veza mogla da opstane? Ma nema šanse. I nakon realitija? Nema šanse. Nema šanse, ja znam kakav je on napolju. Kakav? Ti to si mi rekao i pre početka da je on potpuno druga osoba napolju, pa evo sada da kažeš i gledalcima kako je druga osoba. Pa vidi, uopšte ne reaguje na takve stvari. Mislim, odreaguje. Kako odreaguje? Skloni se. Pobegne od te devojke. Sad može to neko da komentariše, znaš, kao vidi ga iskoristio ovo. Ne, nego ako oseti problem, vidi da ima problem tu, on neće biti s tom osobom. Znači, raskine, ode na miran način, nema tih svađa, gurkanja, prozirke. Nema tuče, nema svađa, nema vređanja porodice, nema ničega. Bukvalno samo se okrene i ode na drugu stranu i to je to. A jel misliš da on ne može da ode od Milice? Pa ne može zato što je zatvoren problem, nema gde da pobegne. Evo i sad su raskinuli, sad su isto raskinuli i vidim da ga i dalje tamo juri po kući. Ne znam šta, nije jasno ako je rekao... Raskinuli smo, nema više šta se doma tražim, gadiš mi se šta god, koliko je god vređao nju da bi joj se stvarno zgradio, ona neće da se skloni od njega. Sad ne znam što to radi. Mislim, ne verujem da ona sad tu osjeća neku, kako se zove to, da je se pokajala za nešto što je uradila, nego sad ja mislim da je to neki njen inat da ona ponovo bude s njim ili tako nešto. A reci mi, njih dvoje su trenutno, iako su raskinuli, odlučili da ostanu u prijateljskom odnosu. I ja sam baš u četvrtak pričala sa njima. Bora je taj koji je rekao da on ne može unutra nju da gleda tužno, da on želi da bude tu za nju, da jednostavno osjeća potrebu da je pita ili si gladna, ili si žedna, ili ti treba nešto, ajde da ti pomognem. Ipak su proveli dosta vremena zajedno. I onda, da li je to... Da li to radi s neke ljudske strane, kao ispoštovanja prema toj vezi koju su imali taj duži vremenski period, ili to radi zato što se ipak nije sve potpuno ugasilo i ima nade za pomirenjem? Jer, mislim, opet svi smo mi svesni zašto bi pričali i družili se sa bivšim partnerima ako ne želimo da se vratimo nazad u taj odnos. Vidi, ja mislim da sa njegove strane emocije ima i dalje, ali da on preko svoje reči da... Sad ne znam, sad ti govorim trenutno šta se dešava u kući, pa ti tako mogu da komentarišem. Ne znam šta će bude za mjesec dana, da li će one da se pomire ili neće se pomire. Uglavnom, on je inače takav. On je jako emotivan. Baš mi je krivo što treba i drugar da dođe sad njegov tu, što je baš s njim zajedno stalno, da prokomentariš on da stvarno ovo što on plače, zaplače i to, stvarno je to emotivno, ljudski od njega, bi srca zaplače. Ne sad kao on glumi nešto tamo, razumiješ? Nego on je baš takav, razumiješ? Žao mu bude i ono što on kaže, žao mi je kad je vidim samu tamo, jer on stvarno je osjećajan, mnogo je osjećajan.
A dobro, eto, kažeš da misliš da sa njegove strane dalje postoje emocije, a dalje postoje sa Miličine? Pa vidi, ne deluje mi tako. Možda ima, razumijem, ali meni bar tako ne deluje. Jer, znaš što mi ne deluje? Zato što konstantno ide da izazove neku svađu, da izazove neki incident između njih dvoje. I onda mi ne ostavlja uopšte, mislim, prostor da ja vidim da ona ima emociju. A kad mu oprosti prevaru, kad mu oprosti neke stvari u tim raspravama koje se dogode, kako to onda opravdavaš? Pa vidi, nije ona njemu ništa oprostila. Oni nisu zajedno, koliko sam ja ispratio, on je da u to odradio posle 10 sati. Ona bi možda njemu sad to oprostila. Ne znam iz kog sad razloga, da li što ima emocije ili sad što bi, ne znam. Razumeš. A čekaj, šta misliš, ko u tom druženju ne želi da se pomiri pa ne dolazi do veze? Ona ili on? Od koga zavisi da li će biti zajedno? Pa vidi, oni jedno i drugo govore kao neću budem s tobom, ona viče neću budem s tobom, govori isto i tako. Mislim, ne znam. Mislim da on trenutno, što se tiče, da neće trenutno da pogazi sad ono što je rekao. E sad vidjet ćemo, kažete, ne mogu, ako budu još dva mjeseca unutra, tri, ne znam šta može da se izdešava. Dobro. Ja predlažem da sada odemo i pogledamo šta je to Miljana Popović rekla kod Kendija i Pande u utorak u emisiji Pitam za druga, pa ćemo se vratiti i nastaviti da komentarišemo. Je li ima neko od učesnika... Metlu, zajašili se šta? Da, učesnika elite koje bi voljela da prokomentarišeš. Bajčicu, na primjer. Mi ćemo otkriti sada da sam ti rekla da ti je najljepši frajer ove sezone, ali ti... Malo smo se uvredili. Jeste, imate te sanjive okice. Kao neki tu još. Koga da prokomentarišem? Pa ne znam. Šta se dešava sa Jelenom Marinković? Da li je uradila nokte? Aha. A reci mi ove, ti nju poznaš? Ne. Nikada? Ne, u stvari upoznala sam je kad smo mi izašli. Pozdravili smo se tada, prošle godine. Ne znam, tako na pamet, zezam se, pitajte me za nekoga. Jer je smetalo ovo što se tebi sviđao Ivan, ne? A nije meni, i nije se on meni sviđao. Ko se tebi iskreno sviđao? Niko mi se nije sviđao. Ni Ivan, ni Boža Jones, ni Zvezda, ni bilo ko što se... A niko, ni sad mi se niko ne sviđa, čoveče, kako ne... Nemaju harizmu, nemaju šlifa, nemaju čupri, žvaku. A stani, ti si bila tamo zatvorena koliko? 7, 8, 9, 10, 10, i nijedan od svih tih momaka koji su bili tamo, koji su se vrzmali oko tebe, ti se nije svidio. Kako je to moguće? Pošto posle nekog vremena već onda, znaš... A ja, sad ti... Ok, je li to po tvom ličnom iskustvu? Ne, ti kažeš, naučnici su utvrdili. A naučnici ste vas dvojica. Tako je. Mi smo doktori, ali eto, možemo biti naučnici. Pa ne znam. Ja nisam pratila, se tebi neko svidao? Si bio sa nekim tamo? I mi smo zajedni dan danas. Tako da ima srećnih ljubavi iz elite, zadruge, kako god. Eto. Dobro. Znači ništa, jeli? Ma, šta ne. A priča nam o Urošu. Jer te on razveseljava. Mali Uroš? Pa mali Uroš... Da li bi ti mogla da ga trpiš da ste unutra? Ja znam, rekla si da ti je simpatičan ovako kada gledaš, ali da si unutra. I da se onako svađa s tobom kao što je svađa. Ali što bi se svađao sa mnom? Ja ne mislim da bih se svađao. Jeste, ona uopšte nije bila konflikta tamo. Niko se nije raspio. Ti se nisak i mislim i zaključio. Meni on skroz... Volim što je tako ekscentričan. Mi bismo volili tebe da gledamo. Pa ne znam što me nema. Nismo uopšte razgovarali na tu temu kad sam izašla. Nisak i... Da. Nije se potegla priča uopšte. Bila si simpatična. O, hvala. Stvarno? Stvarno. Pa nekom sigurno. Ne znam, meni je Uroš zanimljiv što je tako ekscentričan i baš mi je žao što ga toliko maltretiraju, šikaniraju i što se iživljavaju nad tim detetom. Ma ko to radi, bre? Rade. Nemoj da priče. Rade. Evo Ša i lepo mu je rekao Stanislav i baš mi je drago da mu je to rekao kad je ovaj kao prokomentarisao da je Ša prokomentarisao za Stanislava slab si na rečima. Eto, kao odmah se unosiš nešto, pokazuješ prstom, pa kako se on unosi onom malom Urošu i koliko ga maltretira. Tako da, dobro mu je to rekao i još neke te stvari koje mu je onako dobacio, baš ga je spustio
postavio na mesto. A inače, šta sam još primetila, eto to kao ša... Kad je Miona pričala, kad je stajala ispred Stanislava i pričala mu ono da je on napravio sam svoj fan page, bla, bla, a ša koji kao se okreće oko sebe i kaže... Blam, kao blam, kao to je blam, ovo liče što ti radiš, to je sve ekstra. Dobar je šak. Dobar, dobar. Blamagi. Koga bih stavila za vođu odmah? Sad, u ovom. Rekao Uroša malo, kada on bio vođa? Koga bih izbacila odmah? Za potrčke bih stavila mi ono i Stanislava, aman ljudi, šta je sa njima? Još prošle nedelje kad je Šad opet izabran da ide u odabrane. I ovaj Luka Maječica je stvarno, nisam mogla da verujem. To je penal, on je čovek promašio penal. Auto go je dao, mislim. Da li misliš da su ljudi... Te neke fudbalske metafore. Da su ga ljudi možda diskreditovali zbog te odluke, da to ne uradi? Da sada možda misle da je manje... Vredan da bude tamo. Luka. Gde da bude? U Zadru? Da, da, u Litvi. Ne, Luka se nada, to je nešto rekao kao kad je pričao sa šta. Kaže, ti si dobar čovek, ti ćeš napolju da mi pomogneš. Nešto on očekuje od ša neku... Da naprave pesmu? Moguće, da. Što ti nisi napravila pesmu? Gde je tvoja? Polako, ajde, ima vremena. Što snimiš pesmu s nama dvojicu? Hoću, hoću, hoću. Eto, pogledali smo šta je sve to interesantno naša bivša učesnica Zadruge 6 rekla. Nije ni malo štedela reči, a tako neće ni moj gost, Miloše. Vraćamo se na prethodnu temu. Reci mi, taj odnos Bore sa Dankom, Bore sa Jovanom Pevačicom, Bore sa Tamarom TikTok. Ne znam šta ti je draže. Ajde, Tamare, TikTok zapravo da... Bore sa Sarom, Bore sa... Da, Bore sa svim devojkama u kući. Ajde da počnemo od Tamare TikTok, s obzirom da je Milicu upravo sa Tamarom i prevario i zbog toga i pukla njihova veza. Pa, iskreno ti kažem, mislio sam da će... Čak i navio sam za Danku. Nisam uopšte očekivao TikTok da će da uđe u neku tu priču uopšte. Ne znam, mislim da je to bilo to veče da se oni tu malo zaigrali i da je to bilo ništa strašno, nikakva emocija, ništa. Međutim, sa Dankom, što su sad dobili neke... Ja sam izjavio u nekoj emisiji, oko dana ja mislim da sam bio, da bi bilo drago da Danka bude snajka. Međutim, juče je on negde tamo u emisiji rekao, juče ili prekuće, kad su dobili te poklone, mislim, nisam ih ja poslao, ne znam ko ih je poslao. Pa podrška. Podrška, verovatno, da. Da, kako se zove, da ne šalju ljudi, jer između njega i Danke kao nema ništa, oni stvarno kao drugarski odnos imaju. I da sad postoji taj neki momak u kog je ona zaljubljena. Da li koji je bio, nisam shvatio da li koji je bio u Zadruzi ili koji je na polju sad. Ona je uvek nedorečena, veruj mi, evo sada da ne znam nije u koga je zaljubljena, ali dobro. Sad ne znam, ako budu još unutra, možda i svi bude desilo nešto. Ti se nadaš to? Pa nadam se, iskreno. Nema šta, kulturna, fina devojka, lepa devojka, zgodna devojka. Mislim, stvarno sve reči hvale za nju. Da, devojka na mesto stvarno nije bila ni sa kim u Zadruzi, u Eliti Bože, ove sezone. Niti je bila, niti se... Zna i ona da se, znaš, posvađa. Vidim da zna, ali nije to ko što su ovi vamo. Znači, ovi su iskusni lisci. Jel misliš da ona nekako level iznad Milice? Da mu više pristaje, da devojka poput Milice nije za njega? Da, jeste. Pa mislim, gledaj, sa onakvim ponašanjem, mislim da... Je li Danka starija, mislim, od nje, ili da? Od Milice, jesu. Da. Pa to je to. Mislim da Milica tu ima te neke nezrele godine. Mislim, koliko ima, 22-23 godine? 22-23 godine. Pa zavisi, mislim, nisu to da kažeš nezrele godine, ali ono, šta znam, ne deluje mi ozbiljno uopšte. Dok Danka bukvalno ima sve ono što treba da ima žena. A recimo, ajde da se vratimo i na Tamaru TikTok, pošto se oko nje napravio stvarno veliki haos. I Milica je čak ušla u sukob sa njom i sva što je rekla nazivala je pogrdnim imenima, kao što se često dešava kada je Milica u nekoj raspravi sa nekim. Pa mi reci, zašto nisi očekivao od Tamare TikTok? Jel nisi video, pošto Bora je rekao da to traje već neko vreme, da se ona njemu sviđa već neko vreme, a kod Tamare su se u tom periodu kada smo pričali o tome, emocije probudile prošli ponedeljak. Kako ti to zvuči? Znaš kako,
to on što je rekao kao 20-ak dana, kao nešto da oni tu se muvaju ili šta već. Mislim da je Terza tražio ono što i sam rekao. Tražio je da, ajde kažemo, devojku s kojom će da povredi Milicu. Pa je izabrao baš Tamaru od svih devojaka, sa Tamarom sa kojim je bio blizak, s kojim su se oboje družili, e baš je s njom da je povredi. Pa šta da ti kažem, uvek gledaš da pogodiš tamo gde najviše boli. A ti misliš da je to okej? Pa gledaj. I Milica je to dosta razočarala. Bila je u fazonu, kako si mogao od svih devojaka, ima ih toliko, gde baš s drugaricom? Ne, gledaj sad ovo. Što se tiče to što ona kao drugarice, gledaj, ti pratiš to i tamo si, s Jovanom se poljubio. Jeste. A ona je najbliža sa Milicom. A to mu nije zamerila toliko koliko mu je zamerila TikTok. A zbog čega? Pa ne znam. Šta ti misliš? Zato što ona to neke ljude, ne znam, gleda drugačije. Ne mogu objasniti to. Znači, Jovana joj ne smeta, Tamara joj smeta. Kačavenda joj smeta. E, da, molim te da se osvrnemo i na to. Vamo neka, Teodora joj ne smeta, mislim. A dobro, s Teodorom nije ništa imao, ali ajde kad smo kod Kačavende, nju smo spomenuli, molim te da se osvrnemo na to što je Milica rekla da je ubeđena da je Bora zaljubljena u Kačavendu. Ma nema toga ništa. Ma nema toga, to, mislim, glupost. Glupost. Misliš da su oni druže, mislim, kao što oboje govore? Da, pa mislim, žena bre ozbiljna, žena u godina. Mislim, lepo ona izgleda, nije žena u godina, nekim sad, stvarno za svoje godine žena lepo izgleda. Što ja sam govorio, da ova mi se uopšte nije svidjela, taj njen stav neki, znaš, ono, malo tu kao da je muškarac, ja sam sad tu bitna. Ali gotivna žena, ekstra žena, majke. Baš mi se sviđa Kačavenda ovako kao lik. I nadam se da će da ju upoznam sad kad izađe, da će ju upoznati. Žao mi je sam da izjavim saučešće porodici zbog majke. Naravno da, saučešće svojoj porodici. Ali eto, da ne idemo sad na te malo tužnije teme. Predlažem da poslušamo i šta je to majka Sneže Kušadasi rekla u Viber uključenju u utorak i kako je sestra Bojane Pavlović komentarisala njenu vezu sa Anđelom Šparavalo. Veza sa Anđelom. Da. Kako gledaš na to? Pa iskreno da vam kažem, ja gledam taj odnos da je to jedan prolazan odnos i gledam taj odnos da po meni nije zdrav odnos i da kad Bojana izađe odatle, taj reality će se završiti i svako će otići svojim putem. Bojana napolje ima svoju devojku, ona voli tu devojku. Čekaj, sad kažeš Bojana napolje ima devojku, ona voli tu devojku, ali Bojana je u vezi sa Anđelom trenutno. Kako ta devojka s polja reaguje na ovo dešavanje? Da li bi ona njoj ošto oprostila? Ovo jeste prevara ako kažeš da je to devojka. Pa ja sad to stvarno ne znam da li bi ona to njoj oprostila. Ja previše ne bi nešto eksponirala tu devojku. Čekaj, samo mi reci, je li ona sad šizi ili je kao lagana zbog ove situacije? Pa kao i svaka devojka prevarena u životu, kako bi se osjećala? Verovatno se ne osjeća devojka lepo. Ima samo sreće što prosto nije eksponirana u javnosti, što prosto ja ne želim stvarno da eksponiram radi poštovanja Bojane. Bojana ako bude nešto želela, ona će da priča, ona je ipak na televizoru i ona može da kaže šta želi, ali nekako, ja mislim da nije u redu da ja iznosim neke detalje njenu privatnog života. Da li Svetlana, ona ima veću emociju prema toj devojci koja je s polja ili prema Anđeli unutra? Da li misliš da ima neke emocije prema Anđeli? Pa ja sad to ne znam, zato što ja nikada nisam bila u zatvorenom prostoru, ali mislim da njima prija da budu jedno uz drugu tu i da se drže do kraja realitija, ali ja mislim kada se taj realiti završi da će svako otići svojim putem, to nekako mislim. I ti misliš da će se ona vratiti toj devojci koju ima s polja? Pa ja sad to ne mogu da vam da garantujem, ali ja znam da Bojana voli tu devojku i šta će sad tu biti napolju, ja to stvarno ne znam, to ostavljam na njima. Koliko su njih dve zajedno, ona i ta devojka napolju? Pa oko 2 godine. Da. Ali moram da vam kažem da je stvarno hrabro od Anđele što je tako javno priznala da voli devojke, jer to mislim da nije lako. Aranđelovac ipak je mala sredina, ona će imati velike probleme kad izađe odatle. Iz realitija. Pratiš i njenu porodicu, često imaju neku situaciju koju ljudi prokomentarišu. Oni su u čudu, u šoku da je ona uopšte sa devojkom i kaže da ona čitav život imala momke i nije im lako u mnogim situacijama.
Pa znate kako, što tiče Anđeline porodice, njih ne bi nešto puno komentarisala, ali mi se ne sviđaju u principi kodeksi ponašanja koji oni pokazuju prema svom detetu. Jer nekako mislim da će taj reality da prođe i Bojana će otići svojim putem, a i dalje će taj problem da bude što tiče Anđele i njihove porodice. Ja toj porodici želim svu sreću, naravno, kao i Anđeli. Ja mislim da Anđela uopšte nije loša devojka, samo prosto treba dosta da se radi sa njom, jer moram da vam kažem da sam ja imala 20 godina, ali ja sam ti 20 godina nekako gledala da idem po svijetu, da radim, da se borim, da stvorim sebi nešto, da napravim neki lep život, jer nekako mislim da je to poenta života sada, ne znam, ako je, ne znam. Dobro, nekako si mi ti tu isključiva da će Bojana kad se završi reality otići na svoju stranu, da ima devojku napolju koju voli. Nekako ti definitivno onda vidiš odnos sa Anđelom kao nešto prolazno. Pa da, mislim da je to jedan odnos prolazan i da prosto njoj prija ta neka pažnja. One su u realityu i da će se do kraja realitya držati zajedno obe. Jer mislim da im je lakše da se drže zajedno nego da budu kao jedinke u realityu. Da su Snežu po vašim navodima da su joj punili glavu time kako je mama otišla sa drugim muškarcem i kako je ostavila i njih dve i oca. Pa nisam ja ostavila njih dve. Dragana je sa mnom bila svo vreme. Dragana je sa mnom bila svo vreme, a dok Snežana, ona je ostala u Krsni već kad smo se mi preselili za Smederevo. A da li su baka i deka Sneži pričali da ste vi otišli i da ste ostavili zbog toga što ste našli drugog muškarca? Eto da, kasnije da. Sneža je tada imala već 11 godine. Jer Sneža je srpskim putem pripala Novici, a Dragana meni. S tim što Novica je bio možda u kursu mjesec dana dva i posle toga je i on otišao. Tako da posle 91. godine, mislim da je negde februar, mart mjesec bio, kad sam ja imala poziv iz Mladenovca i suda, svekar me je tužio da dam starateljstvo njemu za Snežanu, jer Novica nije vodio računa, tužio i mene i Novicu, nije vodio računa zbog knjižice, dete nije imalo zdravstvenu knjižicu. Tad je Dragana bila sa mnom. Recite mi, koliko ste vi bili bez kontakta u životu najduže sa Snežom? Pa sa Snežanom ja nisam bila, znači, od 97. do 2010. I kako ponovo vas dve stupate u kontakt? Stupamo u kontakt preko Facebooka. Da, i posle je ona došla kod mene u Smederevo, stele smo, pričale smo i onda je ona mi rekla, da majka, videla sam da ti nisi za sve kriva. Imaš ti krivice, bila si mlada, sve se to zna. Ali nisi samo ti kriva. Kako su oni njoj predstavljali da sam samo i ja kriva? Recite mi, s obzirom da ste majka i jedno i drugo, koliko vam negde smeta, s obzirom znate da je Sneža u realityu, sve pratite, da dolazi do prepucavanja između vaše dve ćerke, da je porodična situacija jako specifična, govori se da je Sneža falsifikovala testament, da je se čitava porodica s očeve strane odrekla. Imali smo prilike da vidimo intervjue njene rođene sestre koji nisu baš onako podrška i sestrinski, što bi se reklo. Za Draganu to se očekuje. Dragana drvlje i kamenje i po meni isto. Ako sam joj pomagala, pomagala sam ja i Novici. 2020. je Novica izašao iz Krsne. Ne, 2021. izvinjavam se. Je Novica izašao iz Krsne negde u februaru mesecu. Tad je Sneža bila u onom drugom projektu, nije ni bila kući. Ona je ušla pred Novu godinu. Ja sam došla u oktobru mesecu iz Nemačke, pošto sam morala da čekam vizu u Srbiji. Pred Novu godinu je Snežana ušla u onaj drugi projekat i izašla je iz njega u aprilu mesecu, kad je korona bila. Zakačila je korona. Tada je Novica, znači u februaru mesecu je bila Dragana u Krsni,
kad je zvala mene i pitala me, ali ima neko negde stan neki, da pomognem tati, ne može sa babom. Hoće da izlaze. Dobro, rekao, ajde, pitaću ja moju rođaku. To je dve kuće od mene. I smatram, rekao, dobro, Dragana, bit će i tebi lakše, rekao, sinko, tu su da ti pripaze decu i da ti pomognu bilo šta. Međutim, to se sve odvijalo, čuvaj me. Ja jesam njemu pomogla da stanu u toj kući. Znači, godinu dana on je živo u toj kući, nije plaćao kiriju, plaćao je samo troškove. Ali zato nije vodio računa o svojim unučićima. Ćerka mu je bila dve kuće, jedna kuća ih samo delila, od moje sestre do mene. Da on nije obratio pažnju šta se dešava sa Draganom i sa decom. Da li je istina da su vam zbog druge ćerke Dragane izvršitelji kucali na vrat? Jeste istina. I vas dve, bukvalno tako i ne pričate. Došlo je do toga da sam ja 2022. da u maju mesecu za moj rođendan, tada sam odlučila i rekla sam suprugu u sadašnjem, ja idem za Srbiju. Jer to je bilo, znači pre toga sam saznala za izvršitelje. Dan, Dragana me je 24. marta blokirala. I onda tu smo se posvađale nas dve i ja sam joj rekla ja dolazim. Ona nije verovala. Kad sam se ja pojavila u nedelju na vrata, ona je pitala otkud ti? Jasno je da su Dragana i Snežo negde u detinjstva, nažalost, baka i deka po vašoj priči razdvajali. Ali ono što je interesantno, isto tako po vašim navodima i priči, smatrate da je Sneža uvek tu negde bila za Draganu. Čak je Sneža o tim nekim nemilim situacijama i javno govorila. Pitaću vas, znam da vam možda neće biti lako da odgovorite kao majici, a da li je istina da je Sneža svoju sestru spašavala iz čeljusti prostitucije? Jeste istina. Jeste. Jeste to sad koliko je to, da kažem, prostitucija. Ne znam šta se dešavalo. Ona je bila u Valjevo. Prodata. A kako i šta ne znam. Dragana tada nije bila sa mnom u kontaktu. Dragana ima 4 deteta. Ima sina koji će sad za neki dan da napuni 18 godina. Jasno, ali... Ima dve devojčice isto tu sa bratom u komšiluku. E, sada dolazimo do toga da postoji veliki animozitet u porodici i da se sada dovodi u pitanje da li je Sneža na pravi način nasledila imovinu i dolazimo do toga da je mnogi optužuju da je testament falsifikovan. Zapravo, vaša nesuđena prija iz ovih prepiski koje ste nam poslali. Joj, Bahrija i njene gluposti. Da ti kažem nešto, Anastasija. Od kako se Sneža rodila? To se znalo da će sve da bude njeno. Gde je taj Novica bio kad se razvio od mene? Gde je on bio da bude ukrsten pored tog deteta i pored majke i oca? Ne, on nije bio tamo. On ima još jednu ćerku sa tom drugom ženom sa kojom nije mu odnosno. Možda on ne priječa sa tom devojčicom. Znači, gde je on bio svih godina? Ali čemu onda sve to sada? Zašto je pokrenuta ta priča? Evo, recimo, Sneža i Darijan su raskinuli, ali po vašim prepiskama, gospođa Bahrija i vašim navodima se i dalje bavi tom situacijom. Oh, Bahrija, pa ne znam, vidjet ćemo, na kraju će da se otkrije da li je Sneža tipovana od strane Darija. Jer Dario je izjavio javno da Snežu nije voleo. Zašto si ti onda bio sa mnom ako ti mene nisi voleo? Vi ste meni rekli... Zašto si bio sa mnom? Logično pitanje. Vi ste meni rekli da... Zašto da mi iskoristiš za restoran? Koji je restoran? Pa danas mogu i ja da odem da iznajmim restoran, lokal i da uzmem, da otvorim firmu. To je najlakše danas, otvoriti firmu.
Vi ste meni rekli da ovo što ste mi poslali od prepiske materijala je zapravo ništa, sitnica i da ćete epilog čitavoj ovoj priči potražiti na sudu. Da, da. Neka dokazuje i Bahrija i neka dokazuje Dario. Kako sam se ja okucila? Prvo je izjavio. On je promenio se naglo kako je ušao Ivan Marinković. Ivan Marinković i Sneža imaju još sukobe iz prošlog projekta, iz one druge televizije, gde je Ivan Marinković isto mene bio napao jedan put u studiju, pa je dobio od mene šamar. Ju, gospođa Verice. Svašta, ovde se svašta nešto događa, puno drame, puno skandala, puno svega i svačega. Ja ću sada citirati neke momente iz ovih prepiski koje ste vi nama dali. Inače, vrlo ste specifično upisali gospođu Bahriju, čini mi se nešto veštica, tako nešto. Jeste, veštica Lela. Veštica Lela, pa dobro. Da. Kaže gospođa Bahrija, sve će da vas pohapsi, ja sad citiram, jako mi je neprijatno, ali tako piše u prepiskama, kurve i kriminalke. Pa evo, ja... Zašto je ona vama uputila takvu poruku? Piše da ste klasifikovali testament... Anastasija, Bahrija mnogo pljuje i po YouTube-u i po Instagramu narod. Njen rečnik je sačuvajme Bože. Znači, ne sme niko niče za Darija da napiše nešto loše, odmah je on njih, da izvinete, j, odmah ona, ne znam, onaj rečnik je katastrofa. A recite mi... Tako da, mene samo interesuje, na osnovu čega će mene Bahrija da hapsi? Njen brat da me hapsi? Pa ne znam, evo ja vas pitam. Na osnovu čega? Ja nemam ni jedan krivični, ja nemam prekršajni postupak u Smederevu. Niti u Srbiji, niti ovdje u Nemačkoj. Ja sam čista ko sluza, ali ona ne se zapita malo za njenog sina. Neće da ga spasi ni brat. A recite mi, kakva vi saznanja imate po pitanju Darijana i po pitanju zakona? Da li se on u nekom trenutku oglušio zakon? Rekli ste da je imao problem u Smederevu. Kakvu vrstu problema je on imao? Pa jeste, zamerio se nekim momcima u Smederevu malo problema, koji su hteli da mu dignu i auto, koji su hteli da mu dignu i kombi. Uzimao je šta je uzimao tamo i od koga je uzimao, ne znam šta je radio, ne znam, još nisam stigla to da preispitam. Kad budem otišla u Srbiju, onda ću da imam koga ću da pitam sve, da vidim baš u čemu je problem. Znam da je imao neki okršaj sa jednim radnikom, zato znam da je ima kod tužioca ovaj predmet. Gde je on rekao valjda da je radnik napao, međutim ispostavilo se da je moje drugarice sin, da drugačije je priča. Ko je tu pravo nek saznaje tužioci? A šta kažete na to iz ovih prepiski što je rekla da gospođa Bahrija za Snežu da je 6 meseci bila bez novca i da je došla sa 2 para starih gaća, kako stoji u tim prepiskama? Mogu samo da se nasmejem na tu glupost. Oni ne znaju koliko Sneža ima para. Sneža je pre nego što će da dođe pred novu godinu kod mene, prodala je traktor. Čujem da je dala nešto od para. Koliko je to, ne znam, niti me interesuje, niti sam joj se uvek mešala da li će da da ocu pare, da li neće, to je njena stvar i to me ne zanima. Ja sam joj poslala 200 evra da ne zna da li je uopšte. On je posle video po porukama, ne interesuje me uopšte i Lela i to. Ali kažem, znači, Sneža, oni ne znaju koliko ona ima pare. Ona radi kriptovalutama, ona je snalažila. I oni ne znaju. Znači, koliko ona šta ima. Ona je iz prošlog projekta još ne potrošila pare. A recite... Novici, dragi, ona je dobra samo kad im daje pare.
A recite mi, kako ste reagovali na prljav veš koji su iznosili jedno u drugom, ali evo, pošto se ovo sve tiče vaše ćerke, kada su raskinuli Darijan i Sneža, kad je on njoj pominjao neke trojke i svašta nešto što je potencijalno iz njegove priče ona radila? Pa znate kako, to je sve on izneo, tu javno, znači za njegovu decu je on javno izneo. Ja sam znala za ovu malu, za DNK i pričala sam mu. Ja sam Darijana upoznala prošle godine 20. augusta kad smo sleteli mi na aerodromu na štetu sa Snežnom i posle toga smo se vidjeli jedno možda još 5-6 puta. Jer oni su imali frku oko zatvaranja lokala, znači selili su se, on je nudio neke stvari da prodaju, tamo šta su radili ne znam. Tako, znam da sam išla ja sa njima, nisu mogli nešto oko struje da reše, znam da sam išla sa njima dole do EPS-a, znam koliko sam mojih veza potegla da njemu smanji neke dugove. Tako da, ali dobro, sve se meni to obilo u glavu sa onim rečenicama Darijom. Ali nema veze, ja sam lijepo rekla, dokazati sve ono što je pričao za mene na sudu. Pa neka se češće tako Dejić svrbi. A kako su vam delovale njegove opaske kada je vadio prljav veš vezano za Snežu, kada je govorio kako je ona opštila sa dva ili tri muškarca? O tome ja ne znam. Meni je stvarno to glupo da neko priča sa nekim sa kim sam bila, da neko priča tako prlja veš. Stvarno, mislim, u tome se vidi njegovo vaspitanje. Šta je on tražio? On je sve znao Snežani. Dok je on njegovo sve krio, ja sam posle toga saznala, u stvari saznalo se javno, on je pričao je ispred rekaba sa Janjušem, šta je on sve radio po Nemačkoj? Da li on ima te nemačke papire? Ne, on nema nemačke papire. Evo sad ću i kako da ti kažem. Mislim, prošle godine kad smo mi trebali da idemo za Srbiju, ja sam onda razumela sam da u avgustu prošle godine trebao da produži papire. Međutim, ne, on trebao bi ove godine da produži papire. Na osnovu čega će on da produži papire? Eto, vratili smo se nazad i poslušali smo šta su to gošće mojih kolega imale da kažu. Svašta se tu nešto komentarisalo, mi ćemo pričati i o tome. Ali pre toga, Miloše, želim da se osvrnemo na temu Šamiona. Uz to imamo sada i Stanislava i Maju kao par. Pa ajde da počnemo prvo od Šamiona. Pa ne znam kako vreme prolazi. Mislio sam sad da će da se Ša smiri posle ulaska Stanislava i Maje u vezu, ali on nastavlja da rešeta sa ovim njegovim ljubomornim scenama i sa ovim. Doduše, mi ona je ta koja njemu daje povod za to, jer njoj kao da se vidi da i dalje ima emociju prema Stanislavu i da ne može uopšte se opusti sad tu sa Ša. Jer, ne znam, mislim, realno sad kad živiš nekim godinu dana, nije ti sve jedno da tako, na taj način što je ona završila s njim u realitiju. I pogotovo posle prošlo nekog vremena, on se pojavi tu na vratima i ona ga vidi. Dobro, ali one su ga i dozivali, negde su imali u glavi da postoji mogućnost da on uđe, s obzirom da je ona govorila kako on gledao reality, kako bi on ušao u reality, nije to ništa nešto čudno. Da, ali znaš, ima ljudi koji pričaju o takvim stvarima kao očekuju, kao što su očekivali Matora Gio kad su imali Anita temu, da uđe ona, kako se zove Matea. Ona nije ušla, razumiješ. Ušla je ono, ona kratko rekla šta ima, izašla i to je to. Niko nije sad mislio da će onda ostane tu. Mislim, bar ja nisam gledao, pošto čujem čovjek ima firmu, ima klub svoj, ima ovo, ima ono. Mislim, što bi ulazio tu čovjek da sad s njom nešto ozbiljno, zamišljao sam ga kao ozbiljnog momka. Međutim, mislim da je ušao on tu malo više iz, ne znam, neke, kako se izde? Zbog reklame.
Kako? Pa zbog reklame. Pa možda i zbog reklame, pošto vidim majice tamo i sve i da non stop pominje taj svoj klub. Ali mislim, ok, dobro, nema ništa. A što se tiče ovo dvoje, pa ne znam šta bi ti još rekao tu. Šta je, ne znam šta je čovjek. Ali eto, rekao si da Mijana daje povod da se kroz njeno ponašanje zaključi da i dalje ima neke emocije prema Stanislavu. Ko je to ponašanje? Čime tačno? Pa ponašanje zato što ne ustane i kaže... Druže, nisam više s tobom, ne interesuješ me, ne obraćaj mi se, ne poteže bilo kakve te, mada čovjek uopšte ne poteže, Stanislav. On ni ne priča prvi, on nikad ustane da priča, malo, kaže on konkretno, ali... Da mu ustane da kaže, da mu da do znanja, ne, znači, završili smo, prevarila sam te, nemam više emociju prema tebi, imam emociju prema ovom ovdje čovjeku, i time bi smirila Ša. Mada koliko bi sad njega smirala, njemu sve smeta. Što mene poljubi, što mene zagrli, što mi nisi ovo, što mi mislim, kao da je dete neko. Mislim da je to mnogo više krenulo da mu smeta kada je od Stanislava saznala da je Mijana bila potpuno drugačija sa njim. Da je ona bila ta koja je tražila poljubac, zagrlja i dodir bilo kakav, a da je sada hladna prema Ša i da on nju faktički moli za tako nešto. Juče sam vidio slike njihove, izašlo mi na Instagramu, kako se zove, pa baš je delovala sretno sa njim. Baš je delovala sreća. Mislim, aj sad možda to zato što je napolju ili ono, sad je unutra, možda je... Ne znam, ta koja ima vezu unutra, to je propast, to je katastrofa. Dobro, nije uvek. Pa evo, jeste uvek. Evo, za svaku vezu koju sam rekao u ovaj gostu u ovim emisijama, rekao sam sve se tako i dešava. Dobro, ti predviđaš. Rekao sam i za Maju, uvedite nekog frajera, vidjet ćete da će se sve aktivira. Evo ti, ušao je Stanislav. Aj sad, kome je frajer, kome nije, nebitno, ali lik lijepo izgleda sportski. Evo ti, odmah se desilo to što se desilo. I kakvi su ti Maja i Stanislav? Eto, oni su neka novopečena veza. Pa znaš kako, mislim da će oni tu da potraju. Stanislav je, vidim, takav lik da će da njoj posveti pažnje, a Maja realno to traži. Maja je neko ko znamo iz prošlih... serijala da je pravila šovu i caru i nema s kome nije što pogleda bilo koju drugu. Dok mislim da Stanislav uopšte nije takav i da će on nju baš da ispoštuje što se tiče toga. Jel? Da. Jel si ti prespavao momente kada je Mijana pričala da se on čuo s drugim devojkama, da je bio s drugim devojkama? Ne, nisam prespavao, čuo sam ja to, ali ti gledaj, možda napolju jeste tako. Znaš, ali gledaj, i opet, evo sad dolazimo tu priču, vidiš kako, ona se igra sa Ša, sad hoće se igra i sa Stanislavom, moće da blati Stanislava. Možda dečko uopšte nije takav. Možda sad ona nameće tu priču da mu govori da je takav. Jel misliš da će on uopšte, i da je takav, jel misliš da će moći sa Majom tako? Pa sve dok bude Maji odgovaralo njegovo ponašanje, bit će Maja okej, da. A dobro, Janjuš imao neko izlaganje gdje mu je objasnio da je sve to super, za novu godinu mu predviđa neke tu mečeve sa Majom i da mora da zna ako ostanu zajedno na polju, da kada se bude borio i u ringu, kada budu hodale one devojke sa onim, kako se to zove, onim plakatima, da toga neće biti. Zato što Maja to neće dozvoliti. Ma ne, tu se Janjuš zeza, Maja zna, Janjuš je zajebant. Ma ne, mislim, ne znam kako će napolju, sad komentarišem unutra, pitanje da li će uopšte izaći zajedno. Jel misliš da imaju perspektivu? Pa vidi, lijepo mi izgledaju, što da ne. Lijepo mi izgledaju kao par i mislim da će potrajati to malo duže napolju. A jel veruješ, kao što su pojedini učesnici i gledalište zaključili, da malo Mijana i Stanislav negde kalkulišu, bože Mijana, Maja i Stanislav negde kalkulišu i rade neke stvari baš u inat Mijani? Naprimjer, oni leže zagrljeni, on je češka po glavi, ali gledaju u Mijanu, da li ona gleda i kakva će njena reakcija biti? Pa moguće. Nisam baš sad sve ispratio, ali moguće da malo i rade sad tu, da je teraju inat i tako. Ko je tu nekako, pa da kažem, najčistiji sa emocijama? Ša, Mijana, Stanislav? Ne mogu da ti kažem, mislim, ajde, ovi su relativno sad koji pre dva dana ušli u vezu, mislim, ne mogu da kažem sad, vidi pršte emocije sad između Maje i Stanislava, realno, da li sad, zato što je to sve novo, to, ovamo ne vidim emocije, veruj mi, vidim sa strane Ša, ova hladna kao led, znači, nije ona. Mislim da se igra samo s njim trenutno i da pati za Stanislavom i da tek sad vidi šta je izgubila i... Jel misliš da si pokajala što je ušla u vezu sa Ša? Ma jesu sigurno.
I zbog čega onda ostaje sa njim? Pa zato što nema nazad. Nema sad nazad. Stanislav joj je dao do znanja da je završila što se tiče njega i sad nema nazad. Misliš da će biti sa Ša dok ne dođe neko treći? Pa mislim da će bude sa Ša samo dok je unutra i to je to. Kad budu izašli... Da je to gotovo priča. Da, to je to, da. Dobro, njeni roditelji nisu baš srećni što je ona sa Ša u vezi. Prvo što je Luka stariji od nje, drugo što su te rasprave sve učestalije i učestalije, da ne kažem svakodnevne. Tako da ni oni nisu baš tu neki koji je podržavaju u svemu tome. A to je ono što ti... Misliš da će njoj to značiti dosta napolju kad izađe? Njihovo mišljenje, da. Pa gledaj, njoj da znači njihovo mišljenje, ona ne bi sad radila te stvari što radi. Sama je rekla da njoj niko ne može da govori šta će da radi. A drugo, sad sam nešto hteo da ti kažem vezano za to izlazak s nikom napolju. Ne, možda se setiti. Odletela ti misao, nema veze. Setit ću se, pa ću ti. E, ako se setiš ti slobodno reci, a mi ćemo otići da pogledamo i pregled nedelje. Ja sam zadovoljna, to je najbitnije i neću dužiti što se tiče... Vidiš oko da smo se dogovarali. Tako je, što se tiče potrčaka, neka ustane Miona i neka ustane Stanislav. Miona i Stanislav? I to je to, to će biti moji potrčaci. A, to je to? Odmah, da. Opa! Apsolutno neću se igrati ni sa kim, to će biti ovo... Pa Miona, izađi vamo da te vidimo. Ne bih ja igrala ništa. Ja se uvek sređem. Večeras si svečano se obukla. Idu Stanislav i Miona u izolaciju. To je to. Evo, čuli ste, dobroveče i vama. Dobroveče, šta bi si gledala. Ovo kratko, jasno, ovo nismo nikad do sad imali. Pa eto, baš zbog toga. Znači, ceo dan si znala da će to tako biti. Pa normalno, da. Od kako ti je stiglo pismo da si vođa? Pa ja iskreno ti kažem, znala što... Čekajte! Od kako je Stanislav ušao, ako ikada budem u životu vođa, ja bi to uradila, stavila bi tako. Mislim da jedan drugom treba da... Mislim da treba da... Dobro, sama je rekla danas da bi pričala sa njim. Eto, tako da što se tiče ove izolacije, neka gori Balkan. Dobro, da si ti sad na njenom mestu. Dobro. Je bi ti postala vas dvoje? Ne. Zašto? Pa zašto bih? Kako kad smo toliko stvari novih čuli, ti nisi baš prenela Nenadu šta si se pričala sa Đedovićem. Ti si to kratkim crtama, čak si ispričala i drugačije oko pravljena dece dva puta, da se želeli sina da mu rodiš. To su već priče koje ću pričati. To su neke stvari kojima Nenadu... Ali nisi baš Nenadu prenela tako kao što si pričala s Markom. Pa, verovatno nisam možda toliko opuštena pričam sa Nenadom o tim stvarima. A to ti fali, drugarica. E, da. Stanislave, dobroveče. Dobroveče. Kako si? Nosi se crveni, izgorao si na bazenu malo. Malo, da. Dobro. Maja će to da sredi, bit će sam crven za mesec, dva. Reci mi, jesi ti očekivao da ćeš... Pa, jesam i nisam. A već sam navikao, idem sad braća se nazad i to je to. Oni znaju šta je laž, šta je istina. Ja, naravno, kao neko koji sa Mionom, ja verujem Mioni. Sada, da li je to laž, istina, šta je, dokazat će njih dvoje. Neka rade šta hoće i neka bude kako biti mora. To je to. Loše mi je, kažem, slađa je smeće. To moram da kažem jedno govno. Ljudsko nije ni čovjek. Dobro, a slušaj, sad kad ti kažeš slađe, ti si smeće. Smeće, da. Tebi ona danas pet puta rekla si smeće. Okej, ja znam da je to... Da li je to ista težina tog smeća? Njeno veće, njena težina je veće, ovo slađe na jedno uvo uđe, na drugo izađe. Meni Mijona kad kaže, mene to povredi, iskreno, nema šta da glumim ja nekog tu uceljenog lika, niti bilo šta. Ali kažem, ja to nikad, na primjer, ne bih uradio šta god, kako god. Ali eto, ljudi se pokazuju ovdje u realitiju, zato su im životi napolju takvi kakvi jesu. Moji imaju uspone i padove, ali... Je ti jedna devojka vređala kao ona? Nikad nijedna. Mićo! Ona nije sigurno u njega! I ti je tako inteligentan čovjek, ne znam kako ti nisi spoznao s njom. Otko bi ja spoznao? Ko će među ja, sigurno nisam ja bila s njom. Nisam da vidio to. Ali ja mi je da si ti sad, da si ti top. A kako ja vezimo s tim? Pusti to! Omiljena ličnost je? Omiljena ličnost je Uroš Rajčić. Uroš Rajčić je omiljena ličnost. Skini majice da vidi majka. Ne, nije. A namještam posteljinu. Zamisli šta ja doživljavam, brate. Koji je ovo idiotizam, brate. Koji je ovo bolest. Da mi neko pričao, brate, ne bi mu verovao, brate. Da, brate, kao s bivšim ja je namještam posteljinu, kao. Još da im budem butler, brate.
Donosim piće neko iz Sokiće. Da, kao, znaš kao. Čuvaj me. Nemoj da prviš tamo. Si lud čovjek, kad mi ne veruš. Ajde, laku noć. Dan 215. Ja nisam ništa pitao, ono. Tvoj bivši dečko u vezi sa Majom Marinkovićem, sinoć. Ako. Drago mi, iskreno. Ljubili su se do pola devet u krevetu. I u 15 do 9 je otišao iz Lenci. Ako. Meni je bitno da je moja mini spavala. Ja sam zaspala na jednoj strani i ja se budim, ja i ja, brate, na isti. Mislim, to je bio širečko, ja se izvinjavam. U stvari, ajde, direktno ću te pitam. Mislim, dobila ti šahmat sinoć sa Majom nakon toga što si juče izjavila da bi razgovarala s njim? Ne, zato što to je meni... Da li je Stanislav ostvario ono ako je ušao zbog toga da vas smeje juče? Šta ako je ušao? Da vas ismeje, da ti izjaviš da bi razgovarala s njim juče zbog čega se on nervirao, a ti kad si izjavila da bi razgovarala s njim, on ušao sa drugom devojkom. Mislim ovako, Marko, to si... Da li vas ismejao? Ne. Što se mene tiče, ne. Da, on to tvrdio. Zato što ja sam videla šta se dešava prethodnih dana. Bila sam upućena, konkretno Nenad mi je pričao i ljudi su prenosili, prilazili sami pričali. Nisam ja htjela da gledam, nije mi to mesto, niti me zanima da gledam taj odnos, iskreno, što se mene lično tiče. A prosto, evo, ja iskreno i sad... Nesto, prosto. Okej, izbacit ću. Ali što se tiče, eto toga i dalje, to što sam juče izjavila, ja i dalje to mislim, nema to veze sa Majom. Maja je tu, danas, sutra možda ne bude... Ti bi i dalje s njim popričala i da te zapitu. Opet da kažem, nisam ja izrazila želju i rekla imam potrebu da pričam sa njim. Ja kao ja, da mu se obratim, da je njemu nešto. Mislim, sve pričam. Ali kad bi se on tebi obratio, ti bi pričala. U slučaju da nešto kaže, ja kao ja nemam, evo, najiskrenije... Nemam ništa protiv da odgovorim i da nešto raspravim oko nekih situacija. Mene, na primjer, neke stvari o kojima on pričao, laže, ma to su gluposti. Mene to nervira jer ja znam da je to istina. I to kao, ma laž, glupost. Ali meni je mnogo lakše jer je ušao u odnos, jer će smiriti Nenada prvenstveno. Danas mi je dan posle, ne znam, mesec dana savršen. Eto, prosto mi je tu bedu, što bih rekla, s ramena skinuo, da ne moram ja o tome. Jer ja nisam... Moram nešto da postavim što me buni kod tebe, opet ne znam. Ja kao ja nisam apsolutno... Sve više se priča, šta te zanima, da sažeš im ne lada. Ja kao ja apsolutno nisam imala neku potrebu tu da sa njim nešto raspravim, niti sam ja nešto prema njemu izražavala neku želju da je hoće ovo ono, ali Nenad je sve vreme pratio, prebacivao, dobacivao, pričao kako ja želim da se mirim, kako mu ja nisam jasna, pa mu on nije jasna, pa mu ja nisam jasna, tako da... Sada bi jasno svakom od nas bilo da ona želi da se vrati odnosu. Nikad u životu. Jer bilo kakav razgovor, odgovor na pitanje, to ne da je kraj za mene, nego je kraj svih krajeva. Pa, meni je to jasno, ja to kapiram. Gledaj, ali mi nije... Ali ne moraš da ponaš istu stvar. Ne, samo ne, meni nije... Ne, ajde nešto novo je rekao za dva meseca. Novo, meni nije jasna potreba. A dobro, ti ako sve to znaš, kako kažeš da bi pričao. E, upravo si, nisam, lažeš, ti lažeš, lažeš i kao kad smo sami, onda ćemo isto ovako. Lažeš, ti lažeš, lažeš, nije laž. Ne laži, lažeš, lažeš. Da. Isto za... Šta pričati? Vidi, samo da kažem, da smo pričali, da je jednom bila potegnuta tema. Ti pove neke stvari. Da sam pričala sa njim, izbaci iz usta. Da sam pričala sa njim jednom ovde i odmah da sam uhvatila, ne sada prođe tipa 10 dana se polemiš o tim stvarima, da sam ga odmah uhvatila, ja se kladim da bi se videlo sve iz razgovora sa njim, po njegovoj mimici, gestikulaciji, svim tim stvarima, šta priča i kako se brani u tim situacijama, na koji način. Ja tvrdim to. O čemu da pričamo? Mislim, šta je poenta razgovora? Da bi bila poenta vašeg razgovora? Pa ne znam to pitanje, ja nemam šta se opet meni su... Jel ti imaš nešto što bi nju pitao? Pa nemam šta ima nju pitao. Ja sam bila divna šta ima da me pita, vidio se na televiziji šta se desilo. Samo prvo da kažem da ovo sa Majom, to nije ništa ovo da ja nešto kazem.
meni djevojka sviđa, to je prvo. To sam ja. I u biti nemamo šta ja više s njom pričati. Ona je meni sve dokazala, sve mi rekla tu. I neke stvari koje uopće ne znam. Tako se priča. I tu je sad bila priča, ali će ona priča, sad ona neće pričati. Evo mi pričati, mi smo završili. Ja, znači da mi sad neko da kutiju i milion eura i da kaže evo milion eura, pomir s njom, ja nas ne pomirio. Znači, to je moj stav i iz toga. Što sad? Tako je bilo sad. Tako je uvijek bilo. Tako je s moje strane uvijek bilo. Nemamo šta pričati, nemamo pričati. Šta je bilo uvijek? Tako pa ja sam imam svoj stav, ja kažem tako, tako, tako. Znači kad mi neko napravi to što mi je napravila. Pa ne bi se mirio da neko stavi pištolj i pucam u glavu, ne bi se mirio. To je moj stav. Ako si volao, brate, nekoga, ušao ovde, ne znaš šta i kako je napolja, zaljubio si se, već je naravno... Znači ipak se slažeš s tim da je utešna nagrada kad skontaš da ne bi bila s onim napolju, nego s njim, u kog si se u tom trenutku zaljubila, ali si nekog drugog volela. Ne, postojala je ljubav prema njemu, ali ne mogu ja kažem da je bila jača zaljubljenost prema osobi s kojom sam bila 20 dana, nego ta neka emocija prema bivšoj osobi. I, dragi gledalci, pogledali smo i prvi pregled nedelje za večeras, a mi ćemo sada malo porazgovarati o odnosu Aneli i Janjuša. Oni su, pa daj da kažemo, od samog početka negde su se pronašli, prvo su se družili, upoznavali, tu su se iskapirali negde na prvu, delili su zajedničke muke, a onda su ušli u vezu, sve je bilo okej, međutim, ove nedelje, a i prethodnih, su nekako u malo hladnijem odnosu i odlučili su da budu na blagoj distanci. Šta se to dešava? Je li to neko prezasićenje? Je li veruješ da će tim odvajanjem na neko određeno vreme uspeti da poprave svoj odnos ili je došao kraj celom tom odnosu? Pa vidim, a nije kraj sigurno. To oni malo s vremena na vreme tako malo se razdvoje, čisto da malo se i požele jedni drugi. Kako se zove? A što, pa nemam, mislim, njih dvoje, ne znam šta bi ti rekao. Janjuša ja stvarno gotivim kao lika, ovako, kao osobu, kao pojavu. Stvarno je dobar dečko. Ali Aneli mi u toj priči baš onako, ne znam, ne ide mi uz njega. Zašto? Pa ne znam, ne deluje mi da je ona osoba za njega. A po čemu? Šta ti ode takav utisak? Pa ne znam, to njeno ponašanje, tako je ta neka njena prošlost i to tu što je sve radila, što je sama iznosila tu u kući, to do duše, ajde, čovjek se menja, ne mogu grešim dušu, možda se i stvarno promeni i smiri se s Janjušem, ali ne znam, ne vidim im nešto, budućnost neku njima. Da će oni sad tu kao nešto kad napolje izađu da će ostati. Ali oni su pričali o budućnosti. Pa znam, ali mislim... Janjuša često ističe svoje emocije prema njoj, govori, eto, i u raspravama sa Majom, ona je moja buduća verenica, buduća supruga. Jel nema to neku težinu? Pa ne znam, znaš što, zato što, ajde sad kad ih gledamo tamo i pratimo, svašta kažu, svaki dan nešto menjaju mišljenje svoje. Juče sam baš čuo kad je ona rekla kao nije to to, kao nešto hladimo se, sad ne znam šta je. Vidim ih stalno zajedno, sede na garnituri, zajedno su tamo u onoj njihovoj sobici, zajedno su podružili, pa mislim, ne znam, možda neko prezasićenje došlo malo, pa jednostavno malo će da i sad iskuliraju, da se ohlade malo pa da vide sad. Mada, mislim, tu su, nemaju ideje, bit će oni tu zajedno. Misliš da će biti zajedno do kraja, a po izlasku si negdje skeptičan? Pa da, za tamo. Pa s obzirom da znamo, i sa Majom izašao napolje, pa šta je se desilo, bio malo, pa napravi se haos, tako i s Aneli. Mislim da će Aneli isto, da nije ni Aleni, Aneli, kako se zove, neka žena s kojom može Janjuš da se poigra i, znaš, tu je ona kao i Maja, ima ona jezika. Dobro. Za ona da odgovori. Dobro, dobro, interesantno. Eto, ne veruješ u njihovu ljubav, ali dosta gledalaca i učesnika komentarisalo ko tu koga više voli. Pa kako je tvoje mišljenje o tome? O njih dvoje? Da. Pa ne znam sad. Mislim da sad ne vidim da tu ima neka ljubav s jedne strane. Mislim, ima neka ljubav, ali prije Janjuš se vidjelo da je Janjuš odlepio za njom. Misliš da je prije to bilo mnogo jače i da se sad ugasilo? Sa Janjuševe strane, da, ali sad ne vidim to toliko kao što je bilo na početku. Znači, sama koliko se ljubili, pa prvi Janjuš nikad se nije poljubio javno tu ili nešto tako. Sad on se smakao tu 0,24. I su izlazili iz kreveta. A sad, mislim,
više ono sede jedno pored drugog, leže, češkaju se i tako to. Nego... A dobro, možda on poštuje onu njenu odluku, s obzirom da mu je ona rekla da se ne osjeća prijatno, što toliko često imaju intimne odnose pred kamerama, zato što oba eto, imaju decu napolju. Pa možda zbog toga tako. Njega to nervira, on je čak i rekao otvoreno da je njemu čudno što ona odjednom to ukida, kao da sada je sve bilo u redu pa i sad to... odjednom si ti odlučila da ti nešto više ne odgovara i ne prija. To sam sad pošao da ti kažem, šta do sad joj je kao prijalo, sad joj ne prija, mislim. Nešto se tu desilo u glavi njenoj, pa onda. Mislim, to su te, što ti ja kažem, to su te neke stvari što njega mogu da izbace iz takta i to neka glupost, neka sitnica, nešto. Takav je Janjuša, a ona je takva, zna da znaš, ubode tamo gde ne treba i onda napravi problem. Tako da ti kažem, zbog nekih tih stvari napolju ne verujem da će da... Mada ne vidim ja tu nikoga napolju. Nijedan par ti ne deluje kao da ima budućnost po izlasku iz Elite? Ne deluje mi. Nemaš... Ne vidim nikoga napolju. Dobro, onda ćemo nastaviti o tome. Možda rekao sam ti Maju i Stanislava, to je to nešto kratko, ali... I to ti nije nešto na duže staze? Da, nije to neka svadba i veritba i tako. Dobro, dobro. A mi ćemo se vratiti i pogledati kako je to Taki u srijedu komentarisao ulazak Stanislava i Maje u Vesu. I naravno, Taki nije bio planiran za večeras, ali Taki je uvek moj rado viđen gost. Maja je toliko aktuelna, toliko toga se izdogađalo. Taki, ti si dva dana isključio telefon, nema tebe nigde ni za lek. Danas si dao prvi intervju za Pink.rs. Ja kad sam to videla, rekao, odmah zove Anastasija Takija, daj da emisija gori, da ja čujem od Takije iz prve ruke da li mu se dopada novi Zet ili ne. Taki, dobroveče. Dobro večer, Anastasije, dobro večer svim dragim gledalcima. Nije mi bilo dugo na 2-3 dana. Gde si bio Taki? Kako je to karma? Lepa Hrvatica, pogleda za Hrvatsku i Zagreb, bog pusa. Bio sam... Opa! Van Srbije sam bio u jednom gradu sa jednom prenatom mojom frendicom iz Zagreba. Nova devojka? Pa dobro, frendica. Iz Hrvatske? Da. I Maja je našla momka isto iz Hrvatske. Bude. Sinhronizacija. Nisam ni znao šta se desilo umeđu vremenu. Kad sam upalio telefon, to je 1001 poruka. I kako si odreagovao? Tako, je li tebi ovo očekivano ili neočekivano? Pa, meni je drago, pravo ti se kaže, zbog nekih drugih situacija da ona izmislila neke svoju prošlost. Ona je rekla, dok ja ne raščistim u svojoj glavi sa nekim tamo Nebitnjakovićima, tako da mi je drago što je plovila ovaj odnos i što se mene tiče ima podršku. Za njega sam rekao i prvi put kad ste me pitali da je fin kulturan, fin momak, vidimo da je pažljiv bio prema ovoj njegovoj bivšoj suparnici. Da je ukupio me kad je rekao da je pokušao s dronom da siđe da bi pustio neku poruku. Znači da je... Htio i helikopter onda uzme. Da, da. Prema tome se toga tiče, po meni je pun pogodak. Šta ćeš Taki ako ti se Maja uda i ode za Hrvatsku? Pa, znate, nikad se ne zasniđuje sudina, evo tu je prolog. Ok, odlazili do Bosne pa se vratila. Da. Pa nemoj sad ti odmah tako. Ajde jednom da bude sa srećnim krajem. To je prosto Maja avanturistički duh ima. Išli sa teško malo do Hrvatske, do Primorja, malo do... Mislim, je tako, pa te... Da. To nije ništa mlada što fali. Dok god se Maja ne potpiše, to mi ništa ne možemo da garantujemo. Ne može ni Maja da garantuje prva. Pa nikad se ne zna, vidi što se dešava na estradi. Ovi ljudi se razvode posle 20, 30, 40 godina braka. Upadaju u jedan i drugima, vidiš pa grebu, pa hoće se vratiti. Tako je, moram da te pitam, da li smatraš da je Maja po srcu izbor Stanislavu ili ti on deluje da igra neke igrice, da na taj način želi da pecne Mionu? Kako tebi deluje čitava situacija? Maja ga je probala pre par večer na onoj nominaciji, baš ga je da li joj je stalo, malo je Maja probala njegov puls, malo ga je potkačila, ponizila, da vidi kako bi on reagovao. Prima to on je to iskulirao i Maja je zgodna i atraktivna, tu nema šta da se kaže. I kad je ulazio u Elitu, da, on je prvi si izjasnio da se njemu sviđa Maja. Prima tome vidimo da su oni noćima tamo pričali za njih, gdje Maja sedi, ona zbog svoje operacije tu mora da sedi. I da su oni poslije nastavili druženje u
izolaciji, noćima su pričali i da su se tu našli zajednički jezik, što bi se rekli. Što bi se rekli? Kad se neko, kad je neko iskren poput njega i rekao da mu se Maja sviđa, automatski se nešto i desilo. Bilo je, tako će se setiti na početku Elite, u profilima učesnika, jedan učesnik je rekao, ne bih nikad bio sa Majom. I on me ispao. Pa ne znam što, viš kako nema sreće, prosto napiraš. Čega si se sad ti setio, Stefan? Pa ne, ušli su na tu foru kao ne bi nikad bili sa Majom. Točno, sad ćemo se u profilu da je rekao jedan učesnik i mi je prošli da je ono izletao napolje. Viš, ovaj rekao mu se Maja sviđa, odmah se tu nešto deša, Maja ti je hodića karma. Ne možeš tako da ulaziš sa profilom u Elitu, da tako komentaršiš, pa normalno da ćeš posle da izaciš iz Elite. Znaš, prosto Maja jeste tu nedirajati igrač, ali Maja ide sa srce, Maja tu ne lupa gluposti, ona prosto lupi nekad kad hoće se svađa, pa onda, znaš, tera svoje. Znači, kod nje nema nikakve vrste kalkulacije? Ne, kalkulacije ima samo dok ne ostaje ono što želi, u smislu, ali opet i to što želi, opet dolazi iz želje, znači iz neke emocije. Ne može želi nešto što ne osjeća, je li tako? Sad moram iduću stvar da vas pitam. Da li je reperu, našem dragom Ša, laknulo kako se Maja smuvala sa Stanislavom? Ili on i dalje na iglama? Piše na čelu Maja, nova tetovaža. Pa misli, Maja mu je... Jao, on kaže da mu je Maja spasila i vezu, spasila mu i jao. Sa koliko sam ja čitao jutro, Zoran Lević, čim je oči otvore, da on je išao po Maju da špioniram i ono. Jeste, on čim ustane na prve taktove muzike, on pravac u izolaciju. Da, ima on te nemir, ali on je takav od uvek, on je jedan impulsivni ovan. Oni su jako tvrdoglavi, impulsivni, žustri, ponekad vidiš u tim emotivnim momentima da je nesiguran. Ali dobro, mi ona je jarac, mi ona je stabilna, staložena. Kad pogledaš karakterno, meni je bilo i normalno što ona je bila u vezi sa Stanislavom. Stanislav beše. Da, Stanislav, da. Oni su karakterni, nisu karakterno vrlo slični. Tako da ima on razloga zašto on tako reaguje. Jer on vidi kako bi on u stvari trebao da se ponaša, a ne ponaša se. I što je u stvari držano mi onu sa Stanislavom. Pre svega uvijek taj karakter. Ta staloženost, smirenost, umerenost i u izražavanju i u ponašanju. Koliko puta kamera bude na Stanislavu, on ćuti ili nešto promulja, neće da ulazi u konflikt, neće da se nastavlja, jer zna da je to nepotrebno u tom momentu. I onda on pusti da se Ša tu izere, jer ne da odigra svoju ulogu, i onda on posle samo da zaključak u dve rečenice i povuče se na ufotelju i sedi. Sve u svemu on se dobro snašao. Pa čak i ovo što se desilo, ako ste se brzo sa Majom, to je samo znak njegove snalaživosti. A snalaživost, odnosno tim novostnim situacijama, je odraz inteligencije. Jer on je ušao tu pre 9 mjeseci, on je ušao pre koliko, 10 dana. Ne znam ni dalje, prošlo mjesec dana. Koliko učesnika imamo tu od septembra prošle godine i dalje ih nema nigde. Šunju se po ćoškovima, idu jedu, idu u WC, pušu, ništa se mi dešava. On, dečko, za 25 dana. Kaže, znaš kako komentarišu ljudi koji često dolaze ovde, ne bi se snašao, ja nisam takav, ja nisam ovakav. Kao, uvijek se nešto misle, zeli tu može, ne znam kakav. Eto, Stanislav uopšte nije kao Ša, nije ni žustar, nije ni brz, nije ni agresivan, nije ni afektivan. Sve je suprotno od onoga što ljudi misle se očekuje za ulazak u Elitu. Če Stanislav je i smiren, i kulturan, i fin, i odmeren. Evo, već ima kadar, što znači da Elita ne izvlači iz ljudi najbolji ili najgore. Ljudi sami sebi izvuku svojim ponašanjem ili svojom nesigurnošću. Znači, kakav si bazično, tako ćeš da budeš i tamo. Ja to pokušavam, Stefane, svima da objasnim, ali svima nek si rekao. Neću da idem tamo, reality od njih pravi, izvuče najgore. To je reality, kažeš, nije tačno. Evo, kako stane se... To si ti. Stane se živi primjer. Sedi dečko, ovako ma sedi pored njega, mislim, baš neko večer, usakom. Mrtav, hladan, dve rečenice i mi je nešto ustala i sad malo od šminke. Ne vidim. Prokomentari su je vratio sam. Ima smiran su i to ne može se promeniti. Tako je, ne može niko iz vas ništa da izvuče ono što vi već nemate. To je nemoguće. Što bi rekla Ruška Jakić, ne možeš prestati biti ono što jesi, ti postati ono što nisi. Ono što nisi. Eto, dragi gledalci, pogledali smo i Takijevo komentarisanje ulaska Maje Marinković u vezu sa Stanislavom, a mi ćemo sada porazgovarati malo i o odnosu Anđela i Anite. Eto, oni su stvarno bili jedan od idealnijih parova u Beloj kući, međutim, u poslednje vreme imaju stvarno neke rasprave koje oboje dovode do pucanja. I često jedno drugo mi prete, ako ne promeniš to i to ponašanje, te i te stvari koje meni smetaju, ništa od nas. Da čujem tebe na tu temu.
Pa gledaj, pre neko večer kod Ane sam izjavio isto, znači da njih dvoje ne vidim kao par, da će tu Anita da napravi problem. Znači, kad sam emisija završila, komentari drvlje i kamenje. Znači, po meni, kao, ne znam šta ti kažem. Evo vidimo šta se dešava. Ono što sam i rekao kod Ane, evo sad ću i tebi. Znači, Anita je ta koja će da tu pravi problem i zato ti kažem, ja ne vidim nijedan par u kući. Znači, jeste to na početku bilo sjajno, bajno sve, ali Anita je problem. U svakoj vezi je Anita bila problem. A zašto Anita? Šta je kod Anita problem? Pa ima taj neki deči, ne znam, taj stav, nešto to kod nje, neke stvari koje, mislim, zvano smešno, deca se ne bave tim stvarima što se ona bavi. Oni su u početku imali baš neke banalne rasprave, na primjer, zašto nije kupio Goeranu ili zašto je iscedio Bubuljicu ili zašto bi bio sa Jennifer Lopez možda nekad u budućnosti, ako bi mu se ukazala prilika. I oni stvarno nisu imali neke krupnije stvari i onda je krenula ona da mu zamera stvarno neke i neke ljude koji uopšte nisu povezani tu, nisu učesnici, njemu je to baš smetalo. Pa to je ono što ti ja kažem, a i malo pre, ubacuju se ljudi bez potrebe i to naravno će smeta svakome, pogotovo ako je on dobar s tim ljudima na polju, mislim. A drugo, Anita, evo ti, to je Stanđelo, ja mislim da je došlo do promene kad je Maja ušla u vezu sa Stanislavom. Misliš da ih je to poremetilo? Ne, nego Anđela da je to poremetilo. Da je on, mislim, proradila ona muška sujeta, da kažem. Čekaj. Ajde mi to malo lepše pojasni. Misliš da se Anđelo nadao nečemu sa Majom? Pa da je se nadao, mislim, mogo je on da bude s njom. To znamo, realno, i Maja, Anđelo, mislim da su oni možda i bili pre zajedno. Da oni tvrde da nisu kao... Nisam baš siguran, ali ajde. Što? Pa mislim da jesu. Mislim, ba ne možda imaš takav odnos baš toliko blizak sa nekim, mislim, ajde, drugarski. A koliko blizak? To vidim. Koliko su oni bili bliski unutra da si ti zaključio da su imali? Pa baš na početku kad je on ušao, sedeo blizu nje i sve to, razumiješ? Pa dobro, poznanica iz spoljnog svijeta, druža se. Jel ne veruješ u muško-žensko 50-u? Kako to? Nema to. Nema šanse. I zato ti kažem, mislim da je zbog sad Maja ga malo tu poremetila i da sad malo i nervoza ide i to preko Anite i da tu dolazi sad do tog pucanja. Ali dobro, to vidiš, Anita često umela da zamera Anđelu odnosa za Maju. Pa to ti kažem. Misliš da ona tu videla isto što i ti? Pa vidi, videla je sigurno bolje nego mi. Da. Bolje nego mi je sigurno videla, jer ne bi mu prebacila takve stvari. A dobro, reci mi, jel misliš da će Anđelu nekako... Pa doći glave to što je ušao u vezu sa Anitom u smislu da će mu se ostvariti sve ono što je Matora na početku i pričala. Vidjet ćeš ti kakva je Anita kad se ona opusti, kad ona tebe zavoli. Ona je na početku bajna i sjajna kao što je bila i prema meni, ali kada ona pokaže svoje pravo lice, neće ti se to dopasti. Tako je, baš tako. Pa to što sam ja pokušao da kažem pa su me osudili odmah šta ti kao znaš, pa eto, mislim, vidjet će sami. A eto, reci mi Matora u toj trojici, kako ti se ona čini? Jel misliš da je sada ravnodušna? Da su prošle te emocije prema Aniti i da... Da, mislim da je Matora sad ok, da je se vratila u normalu. Vidim da je ismršala, da trenira. Da je Matora ok. Matora je ok lik, stvarno nema šta. To što je ova napravila mala, to je... Ne znam šta ti kažem. A kakav ti ispao Anđelo drug tu prema Matore? Nikakav. Nikakav, ja znam, nije on to prvi put uradio, to on radi često ljudi. Zato ti i pitam, da. Da. Imali su već sličnu situaciju pre par godina? Pa, zato sam ti rekao, nikakav. Ne znam, nije mi se, mislim, ok, vidim da je ok tu u kući sa Terzom, pa ajde ga sad mnogo i ne... crnim. Ajde, neće to još čuti kad izađe, možda zameri. Ne sviđa mi se ovako kao lik uopšte, iskreno ti kažem. A zašto? Šta ti se kod njega ne sviđa? Zato što je onako nadmen, zato što je, ne znam, glumi nekog, ne znam šta ti, spusti se na zemlju malo. Ti se tu slažeš sa Ivanom Marinkovićem? Ma, naravno. Da se previše hvali s materijalnim stvarima. Dobro, ne slažem se baš s njim u potpunosti, ali za te neke stvari što kažem, da, slažem se. A na primer? Daj mi primjer gdje se slažeš sa Ivanom. Pa eto ti to što sam rekao, nadobudan, znaš, gleda nekako sa visine ljude tu, znaš, misli da je najbolji šmeker u kući. Pa dobro, osvojio je duplu misicu. Apolon. Apolon sa Zvezdare, dobro, vidim da ga negotiviš. Negotivim ga uopšte, iskreno ti kažem. A jel misliš da će to uticati na Terzino druženje sa njim u spoljnom svijetu, ako nastave da se druži, naravno? Ma, nema toga ništa.
Ma neće on, Terzi ima svoje društvo i tu ne znam, ja znam s kim će sigurno se druži, s kim će biti sa kim? Tu. Pa družit će se s Munjo, to pod broj jedan, znači njih dvojica će tek napolju haos da prave. Vidjet će se vjerovatno, vidjet će se s Kačavendom, vidjet će se sa Majčicom, vidjet će se sa ovim Gačićem. Znači, to je ta neka ekipa tu koji su oni sad standardno od početka, zajedno od početka. S njima će da se druži i vidjet će se napolju. To je to. Ja, reci mi, imao je oni sa Munjom te neke trzavice u prijateljstvu baš zbog Milice? Pa da. Sećaš se, to je bilo negde po sredini. Na početku, negde, da. Sredina negde, tako, ali... Pa dobro, mislim, neka i trebalo se desiti takve neke stvari, baš da vide da li jesu prijatelji ili nisu prijatelji. Misliš kao neki test prijateljstva, ako prebrudimo ovo, onda imamo zašto da se borimo kasnije. Pa da, pa mislim, evo vidiš sad. Sad to funkcioniše idealno. Mada i on dođe evo sad u slušanje prve koje će, ja sam jedini veru u vašu ljubav ponovo, nešto kao pokušao da ih pombiri, ali nešto ne ide. A dobro, i Munja je taj koji govori da ne veruje da je Terza hladan prema Milici, da vidi tu ljubav. Pa nije on, ja si rekao, nije... I Terza je kad ustane da priča i kada kaže, ma mi smo drugovi, nećemo se više miriti, meni je to okej, meni Munja pokazuje, ma da, da, kao, znam ja šta on priča i šta priča sa strane. Znam ga i ja, bre, dovoljno ga znam da i ja, osetim preko ekrana, osetim da ima emociju tu, ali ja ti kažem, sad on sve ono što je izgovorio, znam ja šta je tu njemu sad, sve što je odgovorio, što je se desilo, neće pređe preko toga. Dobro, dobro. Mi ćemo se sada opet nakratko vratiti u prethodnu emisiju i pogledati šta je to Anđela Đuričić ekskluzivno pričala o Zvezdanu Slavniću u emisiji kod Joce novinara. Telefona da ga ostavljaš. Kako je bila njegova reakcija? Pa dobro, vidi, nijedan raskin nije lijep. Ko mi kaže da je raskin u super odnosima... Znači, pali su malo... Pa dobro, da, naravno. Nisam ni ja bila nešto fina, vau, sad divna sam. E, mogu zamisliti tebe, kad si krenula rafal preko telefona, on s druge strane. Da, naravno. Ništa što se ne dešava ljudima, naravno da se dešava, ali opet kažem ti, to je tada i završeno. Znači, zaista, bila je posle toga, naravno, neke stvari mi nisu bile vraćene i ja sam se tu jako naljutila. Je li istina to da pričaš sad o garderobi i prepostavljam tvojim stvarima? Jer naravno meni su ostale, mislim, gdje ću ja nositi sa avionom, ne znam, sa toliko stvari. A što nije htio da ti, mislim, prvo što su kao ženske stvari, što nije htio da ti vrati, a drugo, šta ćemo? Pa, ne znam, to je već pitanje za tu drugu stranu. Za njega, da. Ali, kažem ti, mislim, bilo je ono da kažem, bili su poslati moji drugari da uzmu te stvari i predato im je bilo većina. Nije ono što se kaže osnovno, što se zna da sam najvezanija. Znači, vjerojatno je namjerno urađeno, pretpostavljam da bi se isprovocirala. Pa, vjerovatno, tako je. Ali, opet, kažem ti, to je bilo samo, mislim, što se je dalo vidjeti na tom famoznom snimku, to je bilo zaista samo uzimanje stvari i odlazak. Jer prosto mene to, kažem ti, više nije zanimalo. Mene kad jednom izgubiš u bilo kom smislu, da li je to ljubavni, da li je drugarski, mene stvarno nemaš više od tog trenutka. Mogu da ti kažem zdravo uvijek i da ti pružim ruku i to je to od mene. Koliko su svađe bile česte? Eto, ti 20 dana, koliko ste se vi svađali od tih 20 dana? Koliko ste živjeli zajedno u tom stanu? Kao 20 puta dnevno. Kao zbiki, nijedan dan nisu preskočili. Vidi, stvarno, kao da imam neku blagu amneziju od previše događaja koje sam imala, ali mislim da smo se često svađali. Eto, iskreno mogu da ti kažem, mislim da je bilo svaki dan, sad ne znam koliko puta dnevno. Ali jeste bilo, pa mislim šta sad da te lažem. Jer vidi, previše je tu bilo stvari koje su se krile od mene. Znaš, previše. Misliš kao stvari koje se dese u realitiju? I u realitiju i s polja. A šta konkretno kad kažeš s polja? Od prilike, na šta ciljaš? Pa, da kažem, eto možda neke, kako da to kažem, neki možda njegove privatne stvari. Znači, ne kažem da je nešto neke druge prirode. Neki problemi koje možda nije iznosio. Pa naravno, mislim. Niko ni ne želi da iznosi svoje neke stvari. Ni ne treba. Ali meni se to nije dopalo, nije mi se predstavilo tako. I kažem ti, mnoge stvari iz realitija gdje smo bile, bile su meni, vidi, ono, ne obojeno duginim bojama, nego prefarbano 3 puta, otprilike. Tako da meni se to ništa nije dopalo. Kažem, pa dobro, ne voli niko kad vidi istinu koja je loša. Mislim, ko voli, svi se naljute.
pogotovo ja koja u tom trenutku svakako sam varirala sa emocijama. Meni je to bilo samo ono od žutog kartona crveni, definitivno, i to je to. Je li bio možda zezan gru prema tebi u tim svađama? Pa, gru. Možda da je nasila nešto da te odgurnu ili tako nešto dok ste se svađali. Je li imao možda tako nešto gde si stvarno pomislila, gde si se možda i uplašila? Jer, znaš zašto te pitam, apropo one priče koje je iznosila njegova bivša žena, da je tu svašta nešto bilo u braku između njih dvoje, pa čisto evo sad i tebe pitam, da li je to možda tako nešto s polja kulminiralo? Pa, znaš kako, ja se ne bih generalno uopšte nadovezivala na njenu priču koja mi je dobro uopšte poznata, ali ne bih se nadovezivala na to i ne bih ga blatila. Iskreno ti kažem, nema potrebe za tim, nije bio savršen, nisam bila ni ja, svako u svom smislu, razumiješ, svi smo mi drugačije ličnosti, ali ne bih uopšte o njemu kao ličnosti nešto loše pričala. Naravno, sada neko uzme da me dira, imam ja jezik da se odbranim, a i činjenice. Ali ne bih uopšte na neki loš način komentarisala. Kao što neću ni njega, tako neću ni nju. Prosto su iza mene i to je neka prošlost koju sam ja, da kažem, ostavila u prošlosti. Znaš, sad da se, što kaže, otkopaju te ratne sjekire, vjerovatno da bi tu imao svaku za svakoga, da kažem. Naravno, kad bi se iznosio preveš, da, ko u svakoj vezi i svakom odnosu. Pa naravno, ali da započinjem neki, da kažem, rat i bez uopšte razloga, možda i imam neke razloge, ne kažem da nemam, ali neću da dajem tome na značaju. Nije mi to uopšte interesna sfera. I evo sad da zaokružimo tu čitavu priču, s ove distance, da se kaješ što se sve to tako nekako odigralo ili misliš da jednostavno to se tako namestilo u životu, morala si to da prođeš, jedna vrsta iskušenja za tebe i to je sad i za tebe i postala si mnogo jača osoba. Kako na to gledaš? Gledam na to da mi je žao što je tako bilo, kako da nije, naravno da jeste. Mislim da je moralo da bude i da sam mnogo više upoznala sebe, da sam mnogo, mnogo sazrela, mnogo sam se promijenila i mnogo sam čvršća i jača. Moralo je tako da bude, definitivno. Da. I da te pitam još ovo, da pređem na neku malo lepšu temu, Vedriju, ili ima sad neki momak u tom životu, ili postoji neka simpatija, neko da ti se dopada ili možda već nešto je uzvaničeno? Nema trenutno. Nema? Jel priželjkuješ možda bude častije? Ne priželjkujem. Znači, tako sam se fino opekla da ne priželjkujem muškarca, ali možda mi sad dođe, mislim. Ali tačno to kad se tako žene stvarno opeku, ali kad se baš ono, svašta nešto izdešava role koja se u njihovom životu, da su baš onda tri put ili četiri puta obazrivije nakon toga. Da biraju, što se kaže, tri put meri jednom seci. Pa, ja mislim da jeste. Kod mene je takva situacija da ja mislim da ću ja da sječem ono, ne da biram 3-4 puta, nego 34 puta i onda da ću da sječem, jer zaista, ono, baš je bilo turbulentno, znači baš onako, ali opet, Bože moj, šta da radim? Mislim, tako mi je došlo, tako mi je vjerojatno bilo suđeno, ne mogu da se ubijem zbog toga. Odbolovala sam taj period, bilo mi je jako teško. Znaš što mi je bilo najteže? Slušam. Eto, to je možda nisi pitao, a to je možda... Možda mi je najlakše i to da kažem. Ne mogu ni ja sad svega da se sjetim slobodno. Najteže mi je bilo posle toga da pogledam šta je istina, to prvo. Pa mi je onda bilo najteže da oprostim sebi. Meni je bilo lako da je oprostim, na primjer, njemu za neke stvari. Da oprostim, ne znam sad, nekome, njoj i tako. Meni je bilo najteže da ja sebi oprostim. Šta sam ja sebi dozvolila? Šta sam ja uopšte uradila svojim najvoljenim ljudima. Jer na kraju cijele te priče, da kažem, ona, da računam, Ana, žena, ona pošla svojim putem, žena živi, mislim, živi, što se kaže, fino, normalno, koliko možemo da vidimo. On isto, srećni, zadovoljni svi. Na kraju sav taj teret i dok sam bila unutra i kad sam izašla, sam nosila ja. Nije niko drugi od njih dvoje. Sve se svodilo na to Anđela obrukala, Anđela uradila, Anđela... Realno je tako, kao što smo i prije pričali za porodicu, prodaju kuće i slično. Bilo tačno ili ne, ja sam ga iznijela. I dok je trajalo i kad se završilo. Žao mi je na kraju bilo moje porodice, što su prošli sve to zbog mene, jer sam ja tu evidentno kriva, nije niko meni sve to uradio nego ja sama i ja njima. I bilo mi je teško da oprostim sebi to. Jako dugo. Jako dugo, kažem ti, ja nisam mogla uopšte u oči da ih pogledam.
i uopšte me nije sramota sad to što kažem, zato što sam prešla taj period. I lakše mi je kad sam iskreno pričala o svemu i rekla šta mi je na duši i onako izbacila sve to iz sebe. I onda se samo jedno jutro probudila i oprostila sebi za sve što sam napravila i shvatila da sam mogla drugačije, da sam bila malo svjesnija nekih stvari, sigurno ne bih odabrala sva ta neka, da kažem, poniženja i slične neke stvari. A šta ti u toj priči bilo najteže? Evo sad kad kažeš, najteže ti je bilo da samoj sebi oprostiš. Da. Je to zato što si ti u toj situaciji ispala ljubavnica kao neko ko je preoteo Zvezdan Ani? Da li zbog toga što sva neka intima koja se događala između Zvezdana i tebe isplivala pa se to dosta napolju komentarisalo? Ili možda to što te on isto tako bio tvoj partner u tom trenutku u realitiju, a na sve moguće načine blatio, a ti čitavu tu priču verovala? Šta ti je tu najteže? Je li to svo troje kad se spoji? Da. Ili bi kao nešto posebno izdvojila da ti je bilo najteže? Pa svo troje kad se spoji. Ali ja najviše tu zamjeram, meni tu nije bitan on kao on ili ona kao ona. To je totalno, mogu se budu drugi ljudi. Znači, totalno nebitne dvije ličnosti. Zadesili su se oni, ja sam se njima zadesila. A ja mislim da je jedino što je dobro iz sve te priče što sam se ja njima zadesila. To što su se oni meni zadesili, to je najgore što je mogo da me snađe. Što se tiče tih blamova, mislim, realno. Ali što sam se ja njima zadesila, kažem ti, mislim da oni slave taj dan. Oboje. Tako da to je dobro što se tiče te priče. A što se tiče mene, najviše ja sebi tu zamjeram svoje ponašanje. Znači, ja najviše tu sebi svoje reakcije za koje ja nemam opravdanja. Znači, ja ne mogu sada dođe da ti kažem, pa šta me boli uvo? Baš sam ono, koga boli uvo? Kao jedan blam više. Ne, naravno da me boli uvo. Naravno da mi je neprijatno. Mislim, sad više nije, u smislu, prošlo je. Ali blam će mi uvijek biti kada vidim te neke stvari. Znači, ne pogađaju mi više komentari. Znaš, koga boli ovo? Svako može da dođe na internetu i da napiše komentar. Blame je tih postupaka koje smatram da nisu bili adekvatni, nisu primjereni. Znači, nebitno je ko odakle dolazi, čime se ko bavi i slično. Poenta je to ponašanje. Nije bilo primjereno, ja to znam, svjesna sam toga, ali šta da radim, kažem ti. To mi je bilo najteže da oprostim sebi, jer znam da nisam takva, znam da je ono što se kaže najgore i gore od toga izvučeno iz mene. Isplivalo, da. Bukvalno. Znači, sa svih mogućih strana, ali kažem ti opet, Bože moj, šta da se radi, tako je kako je. Svjesna sam šta hoću sutra, šta neću, šta ću dozvoliti sebi u svim mogućim odnosima. Opet, bilo je tu i prijateljskih, nego je ovo, da kažem, najzanimljivija tema. Šta ću dozvoliti u svim mogućim odnosima sutra sebi, a šta neću. I da kažem, negdje postavila sam tu granicu. Znaš, šta može, a šta ne može. Eto, čuli ste i šta je to Anđela sve iznela novo što do sada nismo saznali ekskluzivno u emisiji Pitam za druga, a Miloše, mi ćemo sada malo komentarisati, pošto smo malo prespomenuli Gačića kao Terzinog druga, on se upleo u vezu Teodora i Bebice. Taj trogao je jako interesantan, iako su oni odlučili da kažu da više ne postoji ništa između Teodora i Gačića. Međutim, kako i učesnici unutra, tako i gledalci, svi mi vrlo dobro vidimo šta se tu dešava, kakvi su to pogledi preko stola, ispod naočara. Tako da molim te, eto, ti da mi to prokomentarišeš. Pa, jeste. Mislim, nije on se uvukla ga Teodora u celu priču. Jer on se Teodori svidao, kako se zove. Pa vidi, čim pričaju, znači da ima. Znači, čim oni pričaju tu međusobno, znači da oni to bolje vide. Dobro, mi kažem ti opet, ne možemo svaki detalj da ispratimo tu, ali oni to najbolje vide. Oni najbolje vide i mislim da tu... Bili bi oni zajedno, samo sad nju koči tu oko Bebice, malo taj s njim odnos. Ona je sama rekla da ne bi ona u životu bila s njim napolje. Da, imala je onu izjavu s Boga na groba i da Bebica ne bi imao uopšte prostor da je priđe napolje, jer oni ne bi mogli da se sretnu. Tako je, a mislim kad budu izašli, da će pretpostavljanje da se vide njih dvoje. Gačić i Teodora. Da.
Misliš da ih samo bebica trenutno koči da uđu ovde u vezu, zato što Gačić je otvoreno ustao i rekao ti se meni sviđaš, ja bih bio sa tobom. Danka ih je zapravo raskrinkala, tvoja nesuđena snajka. Ona je razotkrila tu ljubav, naravno, u dogovoru sa njima. Ali Teodora je u tom momentu kada su oni trebali da priznaju svoje emocije i kada je trebala da ostavi bebicu, ustala i rekla meni je to bila šala, ja sam se malo zezala, meni je bilo dosadno, to ništa nije značilo, ja volim Nenada. Pa nema toga ništa. Misliš da se uplašila zapravo da ga ostavi zato što misli da bi on proganjao po kući, da im ne bi dao mira, da bi kvario vezu? Pa sigurno, pa znamo kakva je bebica. Kad bi bio se nakačio na početku na Miljanu, znamo šta je Miljana sve proživela kad se bebica nakačio na nju. Ali mislim, ja ti kažem, ne verujem da će ona s bebicom da izgura to napolju nešto dugo. Biće, znaš kako, gledaj, 10 mjeseci su unutra i sad ti jednostavno kad izađeš napolje, vidi, poželeće i one ljude s kojima su se svađali, s kojima nisu bili dobri, zato što 10 mjeseci provodiš sa nekim u prostoru. Navikneš da živite zajedno. Svaki dan jedete, spavate, pijete, ne znam, svađate se, smijete se, šta god. I ti izađeš u realnost, se vratiš i jednostavno fali ti to, fali ti ti ljudi, ti fale unutra. Znaš, tako da taj period, to dok fali, oni će biti tu, ali mislim da realno njen ti bebica nije. A Gačić, je li on njen tip? Gačić jeste. I zato ti ja kažem da će, pretpostavljam po meni, da se vide oni napolje. Evo, misliš da će Gačić zapravo moći da čeka da Teodora izađe s bebicom, pa dok ona raskine s bebicom, ako bude tako kao što kažeš, pa onda kao je, ajde sad budi sa mnom. Pa hoće, mislim, što ne bi čekao, čeka sad i unutra, tamo nema ništa s njom, što ne bi čekao i napolju, mjesec, dva. Pa ne znam, mislim, kao zašto bi čekao? Pa neće bukvalno ono čekati, neću da imam devojku sad kada čekam samo Teodoru, mislim, naravno ne to, ali čim mu se bude javila da će to da bude... A ako bi mu se javila neka prilika u kući, ili misliš da bi iskoristio? E, gledaj, sad možda bi iskoristio čisto zbog realitija da napravi sad tamo show, karambol, ali mislim da, ne znam, ne verujem da baš da bi išao dotle. Jel misliš da bismo možda tek tada, ako bi se to hipotetički dogodilo, vidjeli Teodorinu pravu reakciju? Kad bi ona morala da gleda nekoga dok je Gačić sa njim u vezi, kao što Gačić sada gleda Teodoru i bebicu? Misliš, bebica bude sa nekom, jel? Ne, ne, Gačić da bude sa nekom, a da ga Teodora posmatra u tom ljubavnom odnosu. Tu bi bio problem. Tu bi bio problem, sigurno. Misliš da bi ona tek tu pokazala prave emocije? Da, da, izljubomorisala bi ona tu, sigurno na to. I kako bi bebica to podneo, zato što baš smo u četvrtak pričali o tome da su se njih dvojite kako gledali na žurci, iako su naravno oboje to, to je Gačić i nije, ali Teodora je naravno ono njeno poricali, nije se sećala, ima amneziju, a bebica bi u fazonu, ma dobro, utorkom, kao kad popijete 3-4 piva, kao ne računa se, ironično naravno, ali više ni on nema one njegove burne reakcije, kao zašto si to radila, zašto mi nisi rekla, kao šta je s tobom, zašto te zanima, Terza je pričao čak i da je Gačić sanjao i ona kao, ja, pa stvarno, pa reci mi, pa ispričaj mi malo detalje. Nije. Zanima je, vidiš. Pa mislim, ne znam, bebica... A što bebica trpi? Šta on ima tu? Ajde ti kažeš što Dora ne može da se tarasi od njega zato što će on proganjati. Šta je s bebicom u tom? Ne znam šta je s bebicom. Bebica je meni čudan lik. Pričao sam, ja njega znam prije iz spoljnjeg sveta. Aha, i kakav je? Pa nije on ovakav. Znaš, nešto se njemu desilo, on se malo i povukao sad nešto u zadnje vreme. Nešto u sebe, da li ima neki problem ili nema, ne znam, ali uglavnom nije on baš takav kao što je unutra. I ne znam, njegov, ovo kao što ona kaže, premija za njega Teodora. To sam htjela da te pitam, je li on Teodoru nekako gleda kao neki ideal, zato što možda nije imao takve devojke, pa je u fazonu mu oprostit ću sve samo da budemo zajedno, jer eto, ona je meni neko savršenstvo. Ne verujem, nije bebica u tom fazonu kao možeš sve da radiš, samo budi to priba i kao ti si, znaš, da se govori da si sa mnom. Mislim, majok, nije bebica u tom fazonu. Mislim, realno, ko je? Sad zavisi, svako ima svoj ukus, razumeš? Ja ne volim, ja volim prirodne devojke. Kao i Boro isto što voli prirodne devojke, što smo i videli s Milicom prirodna, razumeš sve. Znači, neko voli te takve malo dorađene i to njemu imponuje. Ko što bebici sad trenutno to imponuje, razumeš? Dobro, dobro. Ajde onda mi da se vratimo u Belu kuću i da pogledamo šta se to interesantno dešavalo. Idemo na sljedeći pregled nedelje. Muzika.
mogu ti ja stapila, da postavim pitanje koje želim? Ti me rekla s tebe, rekao šta imam, ja gotovo? Ja pola sata unazad, ljudi, želim jedno pitanje da postavim, ali Maj. Maj, ajde, evo Maja je sa Stanislavom u vezi. Ok, sveže je to. Svi mi poznajemo Maju, je li tako? Ja... Je li Maja čuva ono što je njeno? Da. Stanislav je sada njen. Majo, da li bi ti dozvolila da njih dvoje sada razgovaraju sami? Iskreno. Sad ću da ti kažem. Zanimam. Stanislav se jasno izjasnio da nema... Vidi, Stanislav se jasno izjasnio da nema o čemu da priča sa njom. Da ona kada bi nešto rekla ili dobacila, da bi odgovorio. Ja sam jutros obavila razgovor sa njim pre nego što smo ušli u odnos. On je rekao, ja sam njega pitala da li ti imaš emocije prema Mioni. On je rekao ne. Ja sam njega posmatrala, on se meni dečko stvarno svideo. Videla sam, prvo mi se svidelo to kako se, pratila sam odnos njega i Mione. Miona mi je sad ovde vidi, smehoteka ovo što priča, odgovorit ću ti posle na tvoja pitanja, konkretno kada me budeš pitao vezano za ovu temu. Što se tiče Stanislava, tu mi je čist. To sam zaključila. Ja se ne bih upustila u odnos, pogotovo što ja nisam imala bilo kakvog dečka 9 meseci i sad ću kao 3 meseca pred kraj da se upuštam u nešto, eto tek i onda me neko, mislim, vidi. Ja nisam glupa. Mirjana, da li misliš da bi ti ša sve oprostio i da se zbog toga tako ponašaš? Ajde baš da vidim. Ja se ne ponašam zbog toga tako kako se ponašam. Ja bih volio ti da imaš odgovorno. Ne, hoću ja njen. Imam ja već odgovor. Naravno da mi ne bi sve oprostio, naravno, ali da bi mi razgovor... Šta je to sve? Pa... Seks. Pa to ne bi niko normalno. Marko, mislim, evo, konkretno mislim... Sad ću ja da je objasnim, a mogu bi i ti da je objasniš. Mislim samo, evo, da bi taj razgovor, da bi bio cirkus, ali da bi mi prešao preko razgovora samo. Ne, ti mene ne poznaš. Samo preko toga. Što tebi daje vetar u leđa da razgovaraš sa Stanislavom? Ne, ja sam... Znači, ti misliš da on uopšte nije čovek od stava i da ga možeš majmunisati kako ti padne na pamet, jer će onda prelaziti. Evo, ti si sve ove bivše kako su drkale u mozak, drkale pa samo... Mene ne zanima više ta tema razgovora. Apsolutno. Samo odjedno. Tako da... Čekao, ja imam kao... Tako da sad ovo što je... Znači... Jesi malo pre bila tako sigur kao... Dok je on pričao, on je kao ban prešao bi. Ne, da sam pričala, prešao bi mi. Mislim da bi mi prešao. Isprobaj me. Da mu ovako klimne glavom, gotovo. Da mu klimne glavom u izolaciji, gotovo. Ajde, klim glavom, Ina. Ajde, ne ovde, ovde. Ovde možete klimati kogu. Ali razumeš me, figurativno, mislim. Znači, brate, ona misli sam ja stvarno mental koji bi prešao preko svega. Pa misli, to je rekla, ne misli, to je rekla. Ja mislim da je ona mene baš potcenila. Mogu. Pa jeste, možda zbog tvog ponašanja. Moje ponašanje i moja ljubav i pažnja koju dajem. Ja kažem iskreno. Moguće da sam ga potcenila zbog ponašanja. To je baš jajno u ljubavi. Idi tamo, ne. Samo te pare više, samo te pare interesuje. Popuši sve pare. Ne. Popuši sve pare. Popuši. To sam reča, krelac jedan, ono zato gdje ti uživaš i šta radiš, kockaš, eto to, boli me k***o ovdje dinare ove, ja nemo, ti si jadan, ti samo tad uživaš, Da li si mi rekla da te neću naći ovdje kada sam radim? Neću, sigurno. Okej, super, jedva čekam. Bog da me pogleda više i mene i sve druge. I sve druge koji me vole. Da me Bog pogleda. Da, sve drugi. Što sve drugi koji te vole? Kažem i ko me voli i da me Bog pogleda da te neću daći. Eto, nekaj. Ajde. Svi budu sretni. Ajde, molim te, ko Boga više te molim. Učini taj korak. Moj će, vjerovatno. Okej, hoće. Izvoli, druže. Izvoli, molim te, evo. Molim te, te molim. Ajde. Dane, ne Bog. Pa ja ti govorim, nemam. Ja sam rekao da možda ne možeš. Da, ali ti kad se poljubi više to nije. Aha, to sad govoriš. Danas mi žvali te 24 sata. Dobro, ali kad znam počistiti... Nije, nego treba to zračunaš da je drugo govoriš. Ne, ničo ne mogu više. Ne mogu. Ne još nikad. Težak je, ne mogu. Meni je težak za mene. Danas ti nije bio težak. Pa težak je. Ne mogu ni prelaziti više preko neke stvari. Ne mogu. Ja pređem za jedan dan. Imaš dve opcije, Aneli. Ili da ideš tako, ili da prekineš. Sad ti sama... Ne mogu tako ići. Jednostavno više ne mogu. Znaš kad vidim da sam...
pri kraju i da to stvarno ne može. Da gledaš u gledalo. Sad ja treba da... Ja se ogledam. Ja se ogledam. Ja ne stojim u WC-u i otvarim vrata. Izmiraš veš u WC-u kad je ogledam. Iza leta. Ja sam ti pila plini sa što su se ja obadaj popija što se nosi da se vidi koje je. Ti to hoćeš namjerno, druže. Znaš šta da se priča o tome, ti hoćeš to. Ti to hoćeš, druže. Ko hoće, bre, budaletino jedna? Ti. Ja hoću da ne povraćaš, brate, nema razloga. Nemoj da radiš to. Šta radim? Što se ogledam u ogledalu, brate? Nemoj da se ogledaš u ogledalu. Ne, nego se ti tripuješ, brate, istraumiran si. Ti praviš majmun od mene, ja ostavio otvoren vrata. Prvo, ja vrata nisam ostavio otvoren. Drugo, ja dok sam se kupao, Anđela bilo to je rekao, zatvori vrata dok sam se kupao. Moram skipati robu i obu uzeti mantil, pop radine, pop pet bananu, donesi tuširaj. Ajde, tamo. Šta tamo? Alo. Šta tamo? Šta tamo reći? Če da... Šta ćeš ti da? Češ ti da? Šta ćeš ti da? Da mi skući paru. Da... Da se istuširam. Dobro. I idem. Ajde. Što da odem? Nisi normalna. Pitati li hoćeš da odem u kazino da kažem njoj šta radi već jutro? Radi šta hoćeš bre, teraj su materinu se, teraj bre. Sad ću da odem kod nje da je kažem. Ajde bre, idi u materinu bre. Ti u pičku materinu. A da, da ti ćeš da mi urlaš. Da, ja tebi, stvarno misliš da mi možemo da budemo zajedno. Jer se tako ponašaš prema meni. Stvarno misliš da možemo da budemo zajedno. Šta ti meni radiš iza leđa? Baci, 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 baci. Pokaži još malo ko si. Pokaži još malo ko si, ajde. Pokaži, pokaži još malo tu tvoju drugu stranu. Pokaži još malo tvoju drugu stranu. Ajde. Ja sam miran. Ti miran? Da, da. Ti miran. Pomeri se. Neću. Pomeri se, neću budem s tobom. Neću da budem, brate, smučila si mi se, beži. I ti se meni smučio. Dobro, ajde. Šta ćeš? Nemoš lako. Beži, ne diraj mi. To nisu gluposti, vidim kako flertuješ sa ženom iza mojih leđa, to nisu gluposti, ovdje ne radiš ništa, tamo radiš, vidim svakog utrka, nisam budala. Sad? Ne, nisam budala, vidim ti šta radiš iza mojih leđa, vraćiš bolestnicu od mene, vidim ti šta radiš. Da. Miloše, eto, pogledali smo i ova dešavanja. A gde su bebice Teodora? Tu je i Miljana, kojim je u poslednje vreme bila čak i savjetnica. Teodora joj se izjadala, Teodora joj ispitivala šta, kako o bebici. Miljana je opet s druge strane to i pričala. Kako ti se čini Miljana ove sezone? Eto, ona je u nekoj priči sa Darijonom, čas su zajedno, čas nisu. Kako ti to sve izgleda? Gledaj, nemoj da se ljutiš, ali ne bi ja nešto mnogo nju komentarisao, zato što stvarno
posle nekih scena i pogotovo ono s njenom majkom što izjavljivala, ne bi uopšte da im dajem pažnju. Uopšte, iskreno ti kažem, rekao sam prošli put, ja mislim tu da to što je Darijan Košta, eto što je sve što sam ti rekao, sve što sam ti rekao, tako je bilo. I Darijan igrao igru tu, ušao malo zbog realitija da ostane duže tu, zakači se na nju, evo ga sad plivaće dugo tu, samo zbog Miljane. Misliš da mu je Miljana kao karta za opstanak, da nije iskren u emocijama? Ma da, ali kažem ti, neću stvarno, izvini, ali neću da uopšte komentariš na nju, zato što stvarno... Kiman si zbog stvari koje je ona izgovorila ranije. Tako je. Mislim, jeste i ter za njoj sve, ali nema potrebe moje dete se uvlači u cijelu priču, tako da... Naravno, to je stvarno jako ružno, to je svako. To mu uopšte, znači, neka one imaju svoje to što je mišljenje, ja ću svoje da zadržim za sebe i to je to. Eto, ajde onda da se fokusiramo na Darijana. On ti ništa nije uradio, izuzet ćemo ga iz odnosa sa Miljanom. Reci mi kako ti se čini njegovo učešće, zato što on nekako imao je te svoje nekome interesantne, nekome neinteresantne priče u početku, međutim nije dolazio do izražaja dok nije ušao u tu vezu sa Miljanom i krenuo da iznosi prljav veš o Snežiku Šadasi. Pa gledaj, to stvarno jadno s njegove strane, jer kakva god je bila, ti si, druže, tvoj izbor, bio si s njom, živo si s njom, ne znam, jeli ste, spavali ste, putovali ste sve i sad ti dođeš blatiš takvu osobu tvoju, znači ti si je izabrao. Ušli ste i predstavljali ste svoju ljubav kao da ste ženeni, kao da su u braku. Tako je, brak, da su u braku i ti dolaziš posle, ne znam, 2-3 meseca i krećeš da pljuješ po njoj i po svemu tome. Za mene si nula čovek, znači momak, znači nema ništa o sebi. Znači, onda ulaziš u vezu s Miljanom da bi ostao duže u realitiju, jer vidio ovamo da su mrtvi oboje, realno, i oni Sneža. Ništa ove godine, šta su pokazali? Bukvalno ništa, ni komentarišu nešto. Brate, bukvalno kad ustane čovjek da komentariše, meni muka. Što? Znači, pa ne mogu da ga slušam, čovječe. Znači, toko mi je naporno za ušinje, znači, i ona isto, znači, njen glas. Snežin. Ma, katastrofa. Dobro, vidim da ne gotiviš ni Snežu, eto ni Darijana. Pa jel očekuješ možda da može između njih opet nešto da se dogodi? Pa ne vjerujem. Jer komentarisalo se da li je to nekako planski određeno? Njihov taj raskid, naravno. Pa vidi, kad pogledaš sad... Jer, izvini, oni su raskidali pa su se mirili, pa je ona kao bila slomljenog srca, pa eto, on je uplovio u vezu sa Miljanom. Inače, Miljana i Sneža su bile najbolje drugarice u nekim prethodnim formatima. Tako da, jel postoji tu možda neka... Pa ne vidim ja tu da ništa... Vidi, sad gledaj, sad kad bi gledali, možda su svi mogli da nameste te igre. Sad možemo da pričamo da je Anita i Matora namestila. Dobro, to bi baš bilo suludo. Pa to ti kažem. Mislim, ne znam baš da... Mislim da su Marinkovići malo zaigrali se. Oni su se i tu u realitiju... Sad vidimo, njegova žena sad dolazi do izražaja ponovo. Znači, njeno ponašanje iz prethodnih realitija gdje su bili. Dolazi do izražaja, sad vraćaju se te neke stvari, pošto vidim da je tu nešto mu iskakala, neko jutro za tamo frizuru nešto izvrištala mu se. Kako nije došla na red, valjda, nemam pojma. Da, nije došla na red, ona ne zna kako ne može da uredi trepavice i nokte, kao kako to nije njoj osigurao nekako. Zašto nije u suštini čekao red za nju? I dereš se na njega, mislim što... Kao da je on kriv, da? Kao da je on kriv za to, mislim. To je to. A eto, Ivan je bio učesnik i prethodne sezone i dosta je bio drugačiji nego ove sezone. Ili jeste? Bio mnogo bolji. Prošle sezone je bio mnogo bolji i komentarisao i ove godine nema ga, bre. Nema ga nigde. A zbog čega? Pa mislim da bi nju zaštitio cele priče. Da ne bi ljudi skakali na nju, da ne bi nju vređali i tako da nju zaštitio. A je li njemu onda plus ili minus što je ušao sa njom u realitiju? Minus. Minus. Mislim da je minus zato što je kvalitetni kad je sam. Znači, misliš da ga ona koči u tome da on iznosi svoje mišljenje? Pa koči ga, to što ti kažem da ne valja tamo da budeš u vezi. Jer ti onda moraš da se tučeš na dva fronta, to jest na više frontova. Znači, braniš u stvari dve države, ovi svi napadaju. Znači, braniš sebe, braniš svoju... Dobro, nije ni Jelena neiskusan reality igrač. Ona i tekako umije da odgovori, da skoči, da se odbrani. Njoj ne treba Ivanova odbrana, a opet ona je ta koja njega u nekim situacijama ismiruje kao ajde sedi, ajde pusti. Pa da, ali nije svejedno kad neko ti devojku ili ženu vređa. Znaš, nećeš sigurno da sediš i da ćutiš, nego ćeš da ustaneš i da i ti praviš haos. A dobro, komentarisala si ta strast i energija između njih dvoje s obzirom da su eto i u braku nakon toliko godina veze. I dosta su učesnici komentarisali kao kako možete da se suzdržavate
ok, kamere su tu, ali se to može se radi na neki subtilniji način. Jel misliš da je tu manjka strasti, manjka ljubavi? Ja tu ne vidim strasti uopšte. Pa majke, ne vidiš ljubavi između njih? Kao da su drugari tu. Stvarno, ono, ja slabo ih viđam i da se nešto i poljube. Oni se, koliko se mene čini, čak i ne ljube pred kamerama. Pa to ti ga, ja. Ne znam, stvarno. Mislim, kakav je to brak, veza, šta god. Pa to malo glume šajim i ono, tako da. Dobro. Ja predlažem da odemo ponovo u Belu kuću i da pogledamo i naredni pregled nedelje. Dan 216. Čekaj. Bože, vas držio. Ja se poradala. Bože, gledaj šta piše. Za Danku i Terezu ljubav je u vazduhu. Dajte šansu jednu drugu. Za Danku i Terezu? Daleko bilo, a ja sam... Je li ovo moguće? Daleko bilo. Ja idem. Smiješno. Ja svaki dan ja nove scene doživljavam ovdje. A što ja mogu s ovim ljudima? Svaki dan ja nove scene doživljavam. Što ja mogu za ovim? Jel pitam te ja? Pitam ja tebi. Jel svaki dan ja nove scene doživljavam ovim? Pripri normalno, druže. Jel znaš situaciju? Jel znaš prvo? Ne zanima me. Što da nije ta situacija? Ma nema da nije. To se ne može desiti. Što da nije? Zvini, što mi ne stigne s drugom nekom devojkom? Pa što ti nije stigla? Pa što nije stigla? Što? Pa što? Što ti nisi mogla si bio s njih dve? A prvo dobro znaš, vrlo dobro znaš situaciju, čuti, bolje da ne spominjemo ništa. Ja ću raditi što ja hoću. Ti reci, druže, ja neću ništa. Ti si se ustrao bez zbog toga, bre. Nisam se ustrao. Ti da si... Ja se nisam ustrao, samo... Sa nekom devojkom. Poklone. Ti nisi normalno. Ti bi meni glavu ispio. Ti bi se drao po celoj kući. Ja te vrlo dobro poznajem, a sad znam zašto to ne radiš. Pa ne radim. Pa zašto to ne radiš? Pa nisam lud, zato što mi se devojka ne sviđa. Ne. Šta? Da je druga, ne. Ja ti kažem da se na tebi ili ne. Ne mora ti se sviđa da bi ti to radio. Ja vrlo dobro znam tebe. Ti bi meni išao ovdje i mozak bi mi probio. Daj, ne lupaj, majke. Mene ne zanima ovo, ja njega nisam shvatila kao... Bavi, ti si na korak do cilja, znaš ti to? Nisam na korak od... Jesi na korak do cilja. Ne, nisam, on me upropastio, da... Ne, ali nisi ti ovdje došla ni zbog jednog muškarca? On me upropastio, on... Ti si ovdje ne, došla dečin. Ne, ja ti kažem, ne, njemu šta ovo do mene, on ne bi dozvolio da mene ljudi vide u ovoj situaciji, znači ne bi. Znači što ljudi hoće da vide moju promjenu, on je mene upropastio. Pa ti jesi promijenila, ti si tuža, nema ne, razloga. Ne, nisam, on je jutro izazvao reakciju u meni koju nije trebao da izazove. Nije. Dobra, ali ti si tužna, to je normalno. Kad raskineš s dečkom, normalno je da budeš tužna. Šta, nećeš ti pevati, neće ti biti sad do pesme, čoveče. Ima to veze sa promjenom, ženom? Ima veze. On je meni sve upropastio, sve. Sve što sam menjala, 15 sekundi, sve je upropastio. Šta ti treba ovakve gluposti? Čemu, brat? Ha? Treba ovako. Jeli? Pa što onda, kako možeš dojdeš sebe da to ne razumim? Ali treba da odiš sebe ovako stanu, a? Hoćeš da se smiriš više? Nije meni niko skinuo lika, izvini, molim te. Hoćeš da se normališ? Hajde, skoncentriši se na toku možeš. Tako da što se mene tiče, može da mi skine svakog bivšeg. O bivšima sve najbolje i što dalje. Skoncentriši da ne kreći. I što dalje od mene svi bivši. Hajde, zalepim. Čemu potreba ova da kaže? Meni je rekao da tu nisam bacala. Pazi, neko je to platio, ja treba da bacim kontejner. Što da baciš pojedi, brate? Pa ili ovog bacit ćeš? Sve šta?
Klošarka, evo ti klopita. Ja sam rekla, ne. Ona se, ja nisam. Da li tebi ideja ti kao moja drugarica doneseš balone? Ja ih nisam unela, nego bi bilo neprijatno da je neko postao i da ja bacim u kontejner. A nije ti neprijatno od mene? Pa, od tebe kad ti to znaš, brate, ali Milice, ti stvarno nisi realna sad. Nemoj da mi se obraćaš. Zato što ja nisam poslala samo sebi to. Unela si balone, a jedan čeka da uzmo. Pa ja ću da ih bacim, a mesu u istom momentu. Kad ljudi, ja istog sve kamere su krenule, trebamo u kontejner da bacam pa neku kopaciju. Pa bi rekla hvala, ovo je greška, doviđenja. Bi Jovana sedla pored mene, ja sam rekla hvala ljudi što ste poslali, meni je ter za drugu, ovo niste trebali da pošaljete, ali okej, okay, hvala brate, vam. Samo se vi, to samo sam se zahvaljujte vi. Ja sam pa to rekla, a Terza nije ni bio pored mene, ne znam šta je rekao. Ne, rekla je se zahvaljuje. Ne, došao i on. Počeo da se smeje i rekao je... Mene ne interesuje, ja znam na koga se ložiš, ali mene to ne interesuje. Dobro, znam ja kako si ti osjećaš od kada sam trebala. Ne znaš. Kako ne znam, Milice, pobogu, ja prva sam uvek ovde da pričam. Sinoć ti pričam jedno, brate, danas dolaziš, ti radiš drugo. Unosiš ti, brate, balone. Tako se ja znala šta će... Ma beži, bro, dakle ti ideja balone doneseš u kuću, bre. Pa šta treba da radim? Ljudi da uzmeš i da ih baciš, ja da ih bacim u kontejner, onda snimaju sve kao ja kao, evo, ljudi poslali. Da. Pa ja sam to i rekla u kameru. Kao Teodora kad je dobila česticu od Nemanje, za Nemanju uzela i pocijepala. I Nemanja su nešto drugo. A ja i Terza nemam mapu. Teodora i Nemanja su uzeli i pocijepali, druže. Pa ja Teodora uzeli i pocijepala. Ja sam to i planirala. I nije ni uzela čokoladice. Da ljudi onda gledaju. Ginula vam dupe za čokoladice. Beži, bre. Pa što bi bacila u kontejner nešto kad tu nema veze s vezom? Samo sam rekla, ljudi, pogrešili ste, meni je ter za drug. Ići u hvala što ste poslali. Iznad glave, pa ja ću da ih bacim, ali ne moraš da u istom momentu da ih bacim. Sad ne moraš da ih baciš. Ili se preteruješ? Ne, ja ti kažem, mi se ne obraćaš. Pa dobro, neću, ali preteruješ. Što se to? Ja sam ti rekla, mi se ne obraćaš. Pa dobro, neću. Videli smo klip kako ste se voleli. Kako ste zajedno trenirali, trčali u šumi. Kako je mi ona pevala za tvoje društvo. Kako ste se stalno grlili, ljubili. Kako to da je odjednom sve to nestalo? Ja prvi. Pa ništa, ona je ušla tu. I po svojoj nekoj želji i napravo dogodilo sve što se dogodilo i ja sam to presjekao i što se mene tiče, sve sam završio. Je li istina ovo? Je. Pa što onda ona pričala šao drugu priču? Pa to ja ne znam. Ja znam, ja sve kako bilo, ja sam rekao. Šta je rekla da je kako je bilo? Vi ste živeli neki život koji svaka devojka, ja, bar koje ja poznajem iz mog okruženja, želi takav život. Vi ste bili par da se snimate 24 sata ono da, i da ljudi uživaju. Tako je bilo. Je li to nestalo odmah kada si vidio da se muvaju ili u trenutka kad su ozvaničili vezu? Pa kad se ja skužio neka te stvari da se dešava. Sad ne znam točno kako to bilo, kako to išlo redosnije. Ja skužio što se dešava i ja sam presjekao. I onda mi se javlja njena mama kao nije to tako, ja sam rekao sve sam vidio, ona mene više ne zanima i to. I dragi gledalci, pogledali smo i ova nova interesantna dešavanja koja su obeležila nedelju iza nas, a mi ćemo porazgovarati naravno i o odnosu Bojane i Anđele. Trenutno su u nekom zadišju. Bojana je skoro izjavila da se samo ona pita i da je samo do nje da li će ona i Anđela biti zajedno i da tu u suštini Anđela igra kako Bojana svira. Kako ti se čini taj odnos? Pa ne znam, stvarno nisam realno za taj odnos generalno ovako. Mislim, ali gledaj sad kako malo sam i razmišljao o tom odnosu od prošle emisije. Mislim da su ljudi u pravu kad kažu da je se Anđela tu ta koja se zaigrala malo. U kom smislu? Pa, reality. Zaigrala se, zavrtala, ako što ne kažu, reality. Tako da, ne znam, ali da budeš baš spreman na takve stvari neke, znaš, mislim, ne podržavam to. Ne podržavam. Gledam, pre neko već imali su Terza i Bojana svađu neku njih tamo, imali su pre nekog vremena svađali se, nešto bili izmirili i sad ustajem pre neko jutro, vidim, opet se svađali. Šta je rekao sad bilo, nisam baš uspeo da ispratim, ali vidim da je bilo baš ono žestoko. Dobro da, Bojana i Terza kad se ukrste sa svojim psovkama i rečima u afektu, da, to baš bude onako žestoko. Da. Ali ajde da pričamo o Bojani i Anđeli. Sam znaš da
Anđelina porodica ne podržava taj odnos. Bojanina sestra je takođe u emisiji Pitan za druga izjavila da ne veruje da će tu biti nešto i da Bojan napolje ima devojku koju voli ili eto sad volila, nismo sigurni, Bojana ništa ne priznaje, doduše ne govori ni da voli Anđelu. Je li tebi normalno da nakon toliko meseci veze Bojana i dalje ne ustaje i ne govori je ti si moja devojka, ja tebe priznajem, ja tebe volim, mi ćemo izaći, pa čak možda i da ne misli tako, zar ne treba nekako da je bude oslonac s obzirom na sve to što Anđela proživljava i zbog komentara svoje porodice, i zbog svega što je iznela kako o svojim porodičnim stvarima, tako i o Bojani? Pa neće to ni reći. Neće ona ni ustati ni reći da je ona njena devojka, zato što ona vrlo dobro zna da to devojka napolju verovatno nju čeka i da će biti to s njom sad ona što dopušta da tu sad Bojana bude s Anđelom, sad ne znam, dopušta. Ne znam, kad izađe vidjet ćemo da će budu njih dve zajedno. Ali mislim da ove njih dve neće biti. Nema tu šta, tu kad izađe Anđela, to će roditelji da preuzmu i da vrate tamo gde treba da bude i to je to. Što bi Munja rekao, na pravi put. Na pravi put, tako je. Mislim, pa realno, gledaj... Ali dobro, svako ima pravo, mislim, da voli koga vole. Sad ne treba ni mi ni da osuđujemo, ni da diktiramo nekome koga će voleti, ali opet njeni roditelji verovatno s nekim razlogom negativno posmatraju odnos Bojana i Anđele, baš zbog tih svađa, zbog stvari koje Anđela iznosila, kako ona kaže, u naletu besa dok je bila u raskidu s Bojanom. Ali gledaj, nešto sad i razmišljam, nije to odjednom da ona kao sad voli žene. Znači, to mora da ranije se nešto dešavalo tu s njenom glavom. Mislim, gledaj sad realno, evo ja, ajde, ne uzimam tebe za primjer, evo ja sad kao uzmem, volim muškarca nekog. Mislim, zaljubim se, mislim, vam pameti to odjednom kao, znaš, kao... Ne, to je znači nešto od ranije, neki period ranijih njenih godina da je povukla negde malo na tu stranu, da je to sad tu Bojana možda malo odigrala tu. Kako je odigrala, je li tako, smuvala je i to je to, razumeš. Ali vidi, nemam ja protiv toga ništa, ja sam to i rekao, nemam protiv te ljubavi ništa, nemam protiv odnosa ništa, ali tamo negde, brate, to je to. A dobro, reci mi, njena majka je često, Anđelina majka je objavila čak i fotografiju Anđelinog bivšeg dečka koji jako podseća na Anđela. Jel misliš da bi Anđelo možda mogao da preotme Anđelu do Bojane? Kada bih hteo, naravno, on je sad sa Nitom. A neka je bila priča, ali tako da su ona nešto gledali, da je ona njega gledala. Pa da je ona njega gledala, je bila priča, da. Pa ne znam, mislim da... A bila je priča da je Bojana gledala Nitu. Tako da oni su se tu nekako podelili. A bila je priča i za Matoru, da je Bojana s Matorom nešto gledala. Ne, Bojana da je gledala Anitu. Dok je Anita bila sa Matorom. A dok je bila sa... A znam da je nešto bilo priča oko Matore, da tu... Pa ne znam za Anđela, možda bi mogao, s obzirom da mala je, vidiš, neodlučna, malo žene, malo muškarci. Pa ko je Anita, eto, vidiš. Ali misliš da bi Anđela bila spremna da izabere Bojanu ukoliko bi Bojana odlučila da njih dve budu napolju? Da, neću kažem da se odrekne porodice, ali i njena porodica sama govori da ona treba da se izjasni po tom pitanju. Da li želi na jednu ili na drugu stranu? Pa gledaj, iskreno ti kažem, Anđela kao osoba u kući mi se uopšte ne sviđa, jer devojka mi uopšte ne deluje stabilno. Razumeš? Sad ne znam ona kakva je napolju, da li je ona drugačija, kakva je sa društvom, kakva je sa porodicom. Pa njeni kažu da ne prepoznaju. Pa eto, ja sam s njima se dozvrnao godinu isto. Ljudi veruju šta se da... Ne mogu da veruju da je to ona. Mislim, i jeste i neke scene kada je zoomira kamera, znači njeno plakanje bez suza i mislim, neka njena drama, mislim, stvarno, katastrofa. Ali dobro, mislim, ne znam, ja mislim da će to roditelji napolju da vrate kada tamo gde treba i bar se ja tako nadam. Mislim, mlada je devojka, šteta, znaš, šteta i za tog njenog brata i za sve tako, za celu porodicu, da, znaš. Malo to su, znaš, malo stvari još u Srbiji koje ljudi ne da neće ni da pričaju, nego da razmišljaju o tim stvarima. Da, ima ljudi koji su malo konzervativni i dalje po tom pitanju, iako opet 21. vek je. Tako je. Mislim, ja kažem opet, nemam ništa protiv toga, ali druže, tamo negde nemoj mi dolaziš da meni ti učiš moje dete šta će da bude sutra. Znači... Ok, dobro. Mi ćemo se vratiti opet u Belu kuću i idemo na pregled nedelje. Ad.
drugi put kad su imali odnose... Znači, drugi put na početku njihovog... Ne, drugi put, Marko, rekla sam samo dva puta pre nego što sam prešla... Ne, prvo si rekla drugi put, a onda kad sam si rekla dva puta. Ja sam te pitao, je li drugi put ili dva puta, ti si onda rekla dva puta. Ali rekla... E, ali ono što si mi rekla, pa ti sad ispravi. Rekla mi je drugi put kad su valjda imali... Čekajte! To je tako... Ali ispravila sam se, dva puta. Ali kada se to desilo da je... Dobro, nije u pisanoj formi to, pa da ne znaš. Rekla je drugi put, ja sam slušao. Da drugi put kad ste imali odnose... Ma ne, možda sam u tom... Ne, dva puta. Zato sam te ja posle pitao... I onda sam ti rekla dva puta. Ne, ja sam te posle pitao da li se to dešavalo od trenutka kada ste počeli da budete zajedno ili pre, ti si rekla pre, dok ste bili u toj nekoj, kako vi kažete, neobaveznoj vezi. Kako je on pričao, da. Da, da. E, i to se desilo sad to da on završi u nju i ona je rekla i ona je kao... Tiše, tu se naljutila. Uz ozbiljne stvari. Tu se naljutila na njega i ispričala mi je kako mu je rekla da nikome do tada nije to dozvoljavala da uradi, pa neće ni njemu, da ona ne želi dete, da ona ne želi dete sa njim. Pa to je rekla. Šta ja moram da slušam? Možeš ti da sasečeš ova govna? O, to je već pričano, ja sad ne mogu da sasečem kako ste se jebili. Ja se pitao na intervju šta je. Pitao za intervju, čovek. Da, to si ti onda i na intervju pričala. Nije, jebote, nije, kakav intervju. Priča, ti si me pitao za borce, za ovo, za ono, pa smo došli do toga. Pričala i meni isto to, Mila. Stani, nisam na intervju, Marko me pitao ono za borce, šta je bilo, je li radio na tome, jer smo mi na tome radili, pa sam ja njemu rekla, tako i tako je bilo, od kako sam prešla nije bilo ništa. Rekla i meni za to jednom kad je Ljuka da kaže bilo mi je lepo, morala sam. Tako mi je. Nije ni pitao. Nije je ni pitao, nego je to uradio. Čekajte. Prvo, i u toj priči mi se nešto... Pitao sam je više puta. Više puta sam je pitao zato što mi nije bilo jasno. Evo, ovo sad je rekla. Prvo mi je rekla drugi put, onda mi je rekla dva puta se to dogodilo da je u nju. Drugi put je slučajno... Da. A onda... Slušam, taj klip je... Da je on... Ja sam je tad postavio pitanje. U stvari, ja sam pitao... Kako budem normalan? Kako ste radili... Znam, da pričam kako neko se... A ja moram da se ušao. Pa nije, brate. Ja to nisam ni rekao. Smo ozvaričili vezu. Majo, što si stenjala onda? Što slušam, bre, 5 meseci ispiranje mozga i sad kao... Zato ti ti prvi da sve. Komentariš. Komentariš od tebe! Munjo, slobodno! Neće on ti zabrani. On brani nju. On nju brani sada. Nego da imaju pravo da uđe u vezu. Ti braniš gdje želiš da se razvoje. Zbog čega? Što ti braniš? A što ti braniš? Što ti želiš da razvojiš? Tako ispaš. Što želiš da razvojiš? Milane, meni nije normalno. Nenad, u posljednje vreme jako brani Maju i kada je Uroš napadi, kada mu njizosti mišljenje. Što nima sa Maju? Meni nije normalno da Milana se meša u ovu vezu. Meni nije normalno. Milana se ne meša. Što ja radim? Meni nije normalno. E se meša? A ti brani sad Maju od Uroša i koga još od... Ne brani. Nego kažeš tako suši vezu. Ne, nego čim kaže neko drugačije mišljenje, odmah nije na vašoj strani. Ja imam svoje mišljenje. Pa onda čuti, ti daješ za pravo da ja mišljenje. Onda te čuti, ne komentariši niko. Pa ja sam komentarisala. Sve vreme. I onda kad ti pogrešio, da imam kritik. Da, imam pravo da mislim. Imam i ja pravo da mislim. A ne da pričaš njemu šta će. A ti nemaš pravo, ali tvoj bivši dečko, moj nije. Ne, imam mišljenje da si... Bravo. Menzur mi je to rekao. Kako mi to reče, Kerem? Da, njihova veza mi je zanima. Rekao mi je da je tak bio odnos ima s Majom malo pre toga. Ima mešao u to. Pa jeste, šta je? Mene zanima. Mene zanima što se ti mešaš. Šta? Oni su komentarili da koje nisu bili u vezi. Slušaj me. Pa. Munjo! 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 Ja imam pravo na moj mišlji. Boli me pa ne može, ako ti se ne sviđa, ne može da komentariše vezu da je njem više dečko. To ti vidi sa njom, ja imam pravo da komentariše. Ma ne zanima me to, nego što ona skače. Nema da komentariše svako. To je pojenta, ne tvoje mišlje. Ni moj dečko ne treba da brani neku devojku iz druge veze. Ne braniš devojku, nego me nervira to tvoje. Odakle potreba ti Maju da braniš? Odakle potreba da komentarišeš nikovo? Ja ne komentarišem, kad me neko pita ja kažem. Klimaš mi glavom tu i nerviraš me, sve vreme. Dan 217. Kad ti je Miljana rekao da su se smuvali Stane i Maja, faca ti se ukočila i jedva si prozborila jednu rečenicu. Je li ti bilo teško?
Pa nije trebalo da pričam priče, da pričam ne znam koliko, ne znam ni šta sam izjavila, a faca mi se nije shvala. Meni je takva generalno faca, to svi pričaju, tako da ne znam zaista. A i to sam očekivala, iskreno da kažem, nije mi sad to ništa kao bilo u bau. Očekivala si da se njih dvoje smuvi, jel? Ma da. Dobro, sigurno sam da je Ša srećan zbog toga. Ne. Što? Ne, više ne bih komentarisao ni njihov odnos, ni to, neka mi ona komentariše. Nisam ni srećan, ni tužan, ono, šta god ne kaže me pogreš. I poslije kad mi ona kaže da nije srećan, to jao, a kad on kaže, ne znam, Maša, da li me ti razumeš je... zašto sam rekao nisam ni srećan, ni tužan. Zbog njihovog odnosa. Ne, razumem da je zbog njihovog odnosa, ali dobro, Ša, prođeš pored kreveta pa se nasmeješ, Maj, vide gledalci to. Nema toga, više ne gledam ih, ne smijem se, ne pričamo ni o čemu, rekao sam da neću više progovoriti reč sa Majom. Ja sam njemu rekla da što se Maja tiče, meni uopšte ne smeta da ima korektnu komunikaciju, ali da priča o njihovom odnosu, to mi se ne sviđa. Samo eto, to odnosu, a što se tiče ovako neke najnormalnije komunikacije, ja nemam ništa protiv, jer ako ne želim uopšte, to je njegovo, znači ja mu to nisam. Ja ne želim da budeš lihtam se, ja nešto o podrške, ne podrške, ako sam ja to radio, ali gore je što ti podržavaš se one koji su protiv te veze. Pa nemoj onda meni je pričao, ja ću pričati istinu. Apsolutno ne podržavam. Za Aneli pa je bio bolesnik. Da. A ja njemu nisam zabranila se družiti. Pa nije ni o tebi, a ti je rekao da ne pričaš sa Aneli vezano za tvoj bivši odnos. Tako je. A ti sad od njega tražiš da ne priča sa Majom o njenom trenutku. A ovo je muško-ženski odnos. Ne, nije muško-ženski odnos. Muško-ženski odnos. 5-6 godina se poznajemo, Maja, nikad se nismo posvađali do ove sezone. Vi ne verujete u to. Ja sam sa Majom prestao da se družim. Ima ljudi koji se druže, ne moraju da se jebe. Prestao da se družim, naravno, zbog onoga kad su ušao. Ako vi nemate takve iskustva, ima ljudi koji imaju. I njih dve spustile loptu, svi smo spustili loptu, svi smo normalno komunicirali. Sad kad je ušao ovaj odnos, kreće to što kreće i ja se zato povlačim totalno i ne komuniciram sa Majom ni ništa, a mene su osuđivali za to. A ovo ništa, ali nema veze. Ti sad želiš da mene osude? Ne, ne želim da to osude, ali ne želim ni mene da osude. Ovo je sad bezobrazno. Da, ali Mijona, ti si podržala. Ti si podržala tad kad su njega osudili. Jer sam ja nemam vremena osuditi Nenada zbog toga i toga. Da, ali ti si podržala njih kad su oni to rekli, a sad radiš isto. Podržala si njih, sram te bilo. Ja sam rekla da jeste branio nekog. Sram te bilo, podržala si, sram te bilo. Ti si podržala njih, a sad kada je reč o njegovoj priči sa Majom, ne osudite, nego kaži. Meni je sumano to i jedno i drugo. Što si rekao, to ne osudite? Tebe iko da osuđe, ja bi napušio se. Ali ja kažem, čekaj, apsolutno nemaju pravo ni mene da osuđu. Nije isto tebi zato što je Maja u pitanju jer je nemao više. Ne, to je inače i suzili. Ništa, ajde, dragi gledalci, se vratimo na još jedan snimak u Belu kuću, pa se vraćamo u studio. Evo mi sad govorimo, pričamo kako, da li smije da ona komunicira sa njom, da li Ša može da komunicira sa Majom. Pa da li Stanislav treba da kaže, da li se on pita za nešto da kaže, izvini, ti si sada moja djevojka. Gdje ćeš ti, druže, komunicirati sa Ša? Gdje ti možeš biti dobra sa Ša? A dječko, moje bivše djevojke. A kako vam je sve to bilo nenormalno kad je Ša tražio za Mijonu i nju? Onda im je sve ovo bilo nenormalno. Stani, druže, ne mogu da čuje. Ajde, Janjuša. Stani, čoveče, da čujem što ćemo pričati. Izvini, stani. Evo, da li sam ja u pravu, Stanislave? Evo, da li sam ja u pravu, što tebi kažem? Ne može biti dobar Ša sa Majom u odnosu. A ti li si samo zanili, nego samo da li moja djevojka ima pravo da podržava sve one koji su protiv njihove vrste? A da li ti imaš pravo da vređaš svoju vrstu?
to je nešto, kada ste me svi pitali šta imam da kažem, neke stvari koje sam rekla o kojima ne bih pričala, to je bilo to. To je to. Ja sam to njemu i na nominacijama indirektno pokušala da stavim do znanja o čemu sam pričala sa Nenadom, šta ne želim da iznosim, isključivo zbog njegove ćerke. Kad sam čula da je on o tome pričao o izolaciji, ja sam se šokirala. To znači da je to istina, da si to već znala? Znala. I ja sam. Pa što je tu strašno? Ivana, to je ono što sam ja znao. Tako da, ovo za... Je li to bilo to što ste držali u šanci? Da. Još jedan detalj. Ma to je nebitno. Ako ona hoće da kaže... Tako da... Taj detalj je meni čudniji bio vezano za to. Ali vezano za sve to. Za to, da. Tako da sve se, o tome se radilo sve vreme. Nisam ja htjela da budem ta koja će to da kaže. Mislila sam da je on normalan u glavi. Što se tih nekih stvari tiče da... Mislim, okej, možda njemu to normalno. Meni, po mojim razmišljenjima nekim, to nije normalno da se javno ovako priča. Posebno ako imaš žensko dete koje ima 17 godina, ne 16. Da... Ja treba da ga bude sramota. Pa iskreno, znači... meni je ovo blam. Da dete nečije sluša ove stvari javno. I to mi je malo bilo čudno za intervju. Kao ja sam se spremio, će me zvati, što me ne zovu. I to mi je malo bilo ono. To ovdje ljudi kažu kao neko igra reality, hoće da budu priči. Ovo ono, kad tako neko priča, jel sad treba da idem na intervju. To mi je, ali dobro, on je nov, on je očekivao da je svaki nedelj išao, ajde to mogu da nađem i razumevanja. Ali za ovo čemu je pričao, on je ponosan što o tome priča, on se smije, on uživa u tome, treba da ga bude sramota za to. To je moje mišljenje. Naravno, tvoj priča. Znači, ja sam to bio pričao, neke priče, ja ne da sam išao cijelo vrijeme tamo, ja sam bio išao i ja sam te neke smiješne stvari pričao i mi se šalili na vezi toga. A te ne, to je smiješno, imam ti priča smiješni i mi smo to pričali i smijali. A kakve to veze imaš? Što te briga što te priča? Ja sam pričao... Pa što ti možeš sve ovo? Ti brineš što tvoje dečko radi, što je radi, a ne što ja radi. To je meni drugarica pričala, nisam ja potegla tu temu, ja sam mogla, ali nisam. Ti imaš ovog dečka, što pričaš o meni? Pričam. Imam pravo. Jesi mi ti tu rekao, reci Žani šta je. Ti trebaš da me razgovarati. On mi je rekao da pričam, nemoj da pokušaš sad. Ne za tu stvar, za tu stvar. Žani da kažem šta sam čula. Čekaj. Jel mogu da te zamolim? A ja sam isto pričala sa strani. Stanislava, Maju. Od toga nema ništa, ti ga prvi da vadiš iz usta. Ja kad sam pričao o Stanislavu? Jel ima jedan klip da ja pričam o Stanislavu? On ga prvi ne vadi iz usta. Od kad je ušao dečko, od kad smo pričali. Prvi ga ne vadiš iz usta, sumnjaš za njega što se mene tiče. Njega spominjem. Pa pričaš. Ne, šta pričam? Vezano za mene i naš odnos. Ne, kad pričam? Ispituješ me 100 stvari. Laže 100% krsta mi. Ja ti ispituješ. Mi pomre porodica cela kolađa. Ja, kakav si ti budala. Porodica da mi pomre cela. Nemoj. Ako spominjem Stanislava... Ja ne želim da pričam ovo tu. Nek mi pomre porodica. On dečko nije tako. Laže. Sad ispuneš ti optereće, nije da nju briga. Mene boli dupe. Ona je optereće na njim njihov vezom. Tačka, kraj, živa istina. Što? A što? Ja ovo kad čujem, meni dođe da si povraćena. Pa, kako ti ne pitaš? Ja svaki dan za stolom govorim. Ivana, meni je ovo odvratno, meni dođe sada povrati i kočujem nek mi pomre porodica. Kad te pitam? Fuj! Kad te pitam? Mila! Pričaj istinu, svako ovdje brani sebe. Pa kada te pitam? Da vičeš se. Pa kada te pitam? Neću ti odgovaram, možeš da vičeš nekom drugom. Nećeš je nikad je ne pitam. Ja je kažem da prestane da priča o njima svaki dan po 50. Evo ja ću da je pitaš. Živana, šta te to šaj ispitivao? Svako brani sebe, ti brani sebe. Pita me 100 puta za njega. Jel nešto? Slušajte nas dvoje! Jel bi se mirila sad? Svaki put nešto za njega ispituje. A ne pričamo njemu. Pitam je li bi se mirila. A ti mi ga ubacuješ u glavu. A ne pričamo o tebi. Kaj dok on nije ušao, ti si mi non stop ispostavljeno. Pa dok nije ušao. Pa i sad to radiš. Ne radi, pitam ti da bi se mirila, kako pričam o njemu. Jel ti ispitivo nešto vezano za Stanislava i njegov život? Privatan, poslovni. Ne, o tome smo pričali, nema potrebe više. To smo rekli, nećemo uopšte da pričamo. Pa kako onda pričam? O tome ne. Ja sve što je pitam, da bi se mirila s njim, jer su ti odgovori nenormalni. To je sve što spomenem dečka. Naša veza je normalna za razliku od vaše, jer razluđuješ čoveka načisto. Da, sad ti ćeš Aki, pa ćeš ostati i bez jednog si ostao. Kažem da razluđuješ čoveka. Razluđuješ čoveka. Tvojim odgovorima, ponašanjem. Imam pravo. Ja njega gotivim. I mislim da si jako loša osoba jer mu dovodiš ga do... Da treba da pije medikamente i ide kod psihijatra. Treba kad ima ovakvu devojku, ovakvog slučaja psihijatrskog pored sebe. Sram te bilo. Naravno. Sram te bilo. Ti si meni cirkus. Lepo ti rekla, Milica. Sram te bilo. Brava grobljanska pevačica. Ti si cvekla. Maja cvekla. Samo je pali Milice i crni žuti. Što su te zvali Maja cvekla? Da ide na daću. Što si bila Maja cvekla? Što je bilo? Što?
Šaki, ja ne znam šta je sa njom. Što si bijela majicu, rekla? Vidiš ti kako vređa. Ja sam rekao da sam ja grobljenska pevačica. Evo vidiš, Šaki. Ja sam rekao da sam grobljenska pevačica, kažem da ona Maja Cvegla. Pa dobro, vratila ti je. Ne, ona je prva počela. Da čujemo Stanislava, izvini Janjuše. Evo ovako, znači, Milana je mene izdala bila, kao prvo. Ona je mene izdala i preko toga se ne prelazi. Znači, ona je čula to pitanje, mi smo imali dogovor prvi. Da. Ona nije držala dogovor, ona je napravila izdaju koju je napravila. Druga stvar, ona je tu došla, bila je sa mnom, bilo savršeno. Znači, ništa je loše nisam napravio. Van nisam jednu lošu stvar rekao pred nje. Došao sam tu, nisam ništa loše rekao pred nje, a čuo sam da je ona iznosila stvari, na primjer, ona pričala dečku stvari koje uopće nema potrebe o meni priča. A ja joj ni jednu raz ovaj loše riječ nisam rekao njoj. Znači, o, ja sam više nema šta pričati. Okej, neka priča. Ja više s njom nema šta pričati. Znači, ona, znači, ja sam nju hranio, ona sad priča te neke stvari, neke gluposti. Koje uopće, ja nikad ne bih rekao to. Ja, a ona ne kraće šta, bilo šta... Ovaj. Zašto ona priča o tvojom privatnom životu? Ne znam zašto. Znači, ja nju ništa nisam loše napravio. I pomogao sam i bilo sad nešto mogao, ja sam joj dao. A zašto ona loše to priča o meni? To pokazuje... Evo imamo, direktno ćemo da te pitamo. To pokazuje i govori o njoj. Ja sam, Nenado, ovo sad što je on iznao, što je Marija Mali Vuk. Ali to uopće nije u redu. Ja nikada te ne bi rekao, nikome ne bi rekao bilo šta da si imao. Ja nisam rekla neke druge stvari svog života. Ali nema šta pričat. I ovo što priča ja tamo, sam pitala... šta je mene vrijeđao. Ti s njemu trebala reći, ti sa mnom vezi ne s njime. Ne mogu ga vrijeđati. Ja sam se svaki put sa njim... Pa bi ti da si mi rekao... Čekajte! Sačekajte, nek pričaju njih dvoje. Slušaj, Stanisle, ja sam se sa Nenadom 500 puta svađala jer tebe branim. To svi ovde znaju. Jer sam mu zamerala što priča to o tebi. Svaki put. Znači, to mora ti bude jasno. A znaš li njemu prenosila neke stvari? Druga stvar, to za svingere što sam mu rekla. Ja sam njega pitala, je li normalno? Ja znači da me dečko dovoljno voli ako mi priča to i ako pita da odemo zajedno. Koga se te pita da idemo zajedno? Ti si mi rekao sprdam se dva puta za vikend. A šalio se to? Ja sam, meni je to bilo u glavi. Pitala se da ti mene stvarno voliš, jel može neko da voli nekog da mu tako nešto ponudi? Ja sam to pitala jer je on muškarac. Niko to nije znao, njega sam iz tog razloga pitala. Ne mogu mami i tati, ja kažem drugarici, rekla bi da sam bolesna. Znači njega sam pitala. Iz tog razloga. I uvek sam te branila. Ali ima da imaš neke stvari ovo što on zna, jednako ne. Se to? Može da, evo neka kaže. U redu. I pogledat ćemo još dešavanja iz Bele kuće i vraćamo se u studio. Alo bre, ja ti nisam debil ovi tvoje što si bila s njima. Bilo u kokošincima. Jesi meni rekao tako možda što... Pršu materi mi radim. Jesi meni prvi rekao tako možda... Pršu materi. Da vidiš ti kakav ću ja da budem. Znaš koliko me boli. Idi ti kod matore, ajde, brš. Idi ti kod Teodora. Ti si za to. I ti si za Teodora. Nisi za bolje ti. I ti si za Teodora. I nisi za bolje. Ti ćeš mi kažeš idi kod mame. Džefa lepo servera živo. Idi ti kod Džefa. Ti ćeš mi kažeš idi kod mame. Ti si meni rekao tako se ponaš prema tvom detetu, i? Strašno. Slušam ja klinku od 20 godina, ona meni kaže idi kod mame. Pa ti si meni rekao idi kod deteta. Šta sam ti ja rekao idi kod deteta? Šta sam ti rekao? Ti si mi rekao tako se ponaš prema svom detetu, njega vas pitava. Ja tebi kažem, ako hoće da se neko ponaš tako prema tebi, ne možeš... idi kod mame, da ti mama ugođa sve, ja ti ugođam sve nešto. Ali sad zbog ovo što si rekla idi kod mame, smo završili do kraja života. Ma bolje. Dobra, pa vidit ćeš. Ti ćeš mi kažeš idi kod mame. Da, ja ću ti kažem. Ko si ti mene kažeš ili kod deteta? Rekao sam ti da ti treba da vaspitaš deta, a ne mene. Ja tebe ne... Alo, tako možeš ti... Mogu ja tako hoći. A ti mene možeš da kažeš ili kod deteta? Mogu ti kažem šta hoću. E, pa ja tebe mogu. Pa sad nećeš da spavaš. Ma važno. Ja ti kažem neće. Ma sad ćeš da budeš boli me, bre, kurde. Ja ti kažem da neće. Opet ću sve da ti bacim, nećeš da spavaš. Nećeš da spavaš. Ajde, vidimo kako ćeš da spavaš. Dobra, znači, bre. A šta si ti? A šta si ti?
Šta mi radiš celo večer? Ja spušam loptu sa tobom. Ti meni da vređeš. Ko si napravila sranje, treba spušati loptu. Treba ustaješ, kažeš, izvinjam se, ja preteral sam. Tu ću ja da kažem kad ja budem htjela, nekad ti me od mene tražiš. Sad priči sam. Ne, sa tobom ću pričati, sa tobom ću dobro. Srpim ja bila nekog 20 godina mi priča tu. Šta sam ti rekla? Šta sam ti rekla? Spominješ mi tu i bivše veze i bivše... O ti meni! Šta si ti meni sad spomenuo? Spomenuo sam ti da si bila sprdnja, budalo jedna. Koji ti si možda bio sprdnja? Dan 218. Kakva sam upoznanja imaju ljudi. Više neću da te zovem. Kad krećem ti, ako se praviš lud, ja tebe da molim neću. Ako imaš potrebu, ukreni. Ako ne imaš potrebu, sedi sam sa sobom i to je to. Imaš ti s kim da sediš, nije prvo. Kad nema, nema. Opet te nečem. Umlaš u bradu, za stolom urličeš, reci. Kažem, imaš s kim da sediš kad mene nema, opusti se. Ja te zovem, najnormalnije da kreneš. Danas ja izađem mesto, ja te zovem da kreneš. Nije bilo ni meni sačuvano, jer sam bila u kući. Pod broj 1. Pa si se vratila i sela tu? Da. Sela si baš tu? Da, jer je to moje mesto. Ha, dobro. Pored drugarica. Neću ja da se sklanjam ovde svima, razumeš? Nećeš. Da bežim od svakoga. Ne moraš, ne moraš. Pa neću. A neću ni ja, pa vidjet ćeš, brate. Veruj mi, mnogo se igraš tamo. Ma, brate, ako ti smeta od mene. Naravno da mi to smeta. Ako ti smeta, bre, skloni mi se zgrbač onda, ako si tako. Nemoj često ponavljaš kao mantru, brate, možda ti se ostvari. Evo, kažem, od ako ti smeta. Evo, od naravno da hoću, brate, još jednom da vidim gluposti, jer ti se praviš mentor. Zovem te, dođi, sedi ovamo. Ne to, sad sam došao. Ti sediš tamo, praviš se lud. Nije, nego sam čačko nešto na ruci. Ma čačka i ponovo na ruci. Pa čačka ću na ruci. Idi, vrati se, nastavi čačka. Čačka ću kad mi se čačka na ruci. Meni više nije to ono što je bilo. Ne, nije. Jer me je sin svojim poslom, evo sad ovdje sjedimo i on govori, rekla si mi kockar, zašto ti moraš to naglašivati ako tamo nas možda nije kamera snimla da ti klipovi izlazu, šta sam ja tebi rekla. Ja to mrzim kad Nenadu nešto kažem. I on ide svaki put tako protiv mene i sve tako da govori. A on to ističa kao da sam ja njemu govorila kockar, kockar, nego sam ja smijela kockaru, kroz smijeh mu govorila. Sram ga bilo. Sad ću da sjednem pored njega da vidimo kako će reagovati. On će opet da viče, a sad ako je nervozan. Sad ćemo da vidim, ako bude zavikao nikad više. Nikad više u životu. Nikad. Eto. Ajmo, dođi. Nemoj se smijati, nisam za s***u. Ja ti kažem iskreno. Nemoj se s***u. Nisam se provocirala. Ja sam se smijala i govorila ti kockaru. Mislim ti rekao 5 puta, nemoj mi to govoriti. Što se smiješ? I otiš da me izludiš, jel? A što bi ti izludiš? Pitam te, to cilj da me izludiš. Zašto bi ti izludila? Zašto? Zašto radiš stvari uporno koje meni smetaju? Koje stvari? Dižeš se kad pričamo. Zašto si se zigo? Devojko, govorila si mi kockaru. Jesam, kroz osmijeh. Kroz osmijeh. Kroz osmijeh? Da, kroz smijeh. Pakosni osmijeh, jel? Pakosni. Pa u tebe sve što vidiš o meni pakosno. Ej, jel možemo mi da se dogovorimo kao što je bilo, druže, da se mi sklonimo jedno od drugog, čovječ? Ovo ne ide ovako. Ja ovo neću, brate, shvati me, neću. Neću i neću i neću, brate, odšto ti ponavljam 700 puta. Neće me gleda narod ovdje da se ja svađam. Razumiješ, ti me dovodiš do ludila da eksplodiram. Kako, Miona, ti gledaš na ulazak u vezu Stanislava i Maje Marinković? Pa to je nešto što je očekivano, što se mene tiče. Ništa nešto sad kao što mi iznenađujuće, apsolutno. Sinoć sam Ivani rekla kako ja na to gledam. Da, svidala mu se Maja, to stoji jer je lepa devojka, svakome Maja lepa, ali da tu ima i toga. I kao što sam sinoć Ivani rekla, ne znam kako sam se tačno izrazila, sada ne upotrebim pogrešan izraz. Da je dobrim dijelom i zbog inata ušao u vezu sa njom. Ima malo i toga. Eto, tako da ne znam, ja zaista to ne doživljam kao vezu, zato što je to odnos koji traje 3 dana. Pustit ćemo vreme da pokaže, naravno, pa ćemo komentarisati shodno tom. I to je to. Ništa preterano, niti obraćam pažnju, niti zagledam, niti me zanima i to je to. Evo, najiskreni. Na koji način si prepoznala da je jedan od poriva zbog kojih je Stanislav ušao u vezu sa Majom i taj neki inat, pretpostavljam, inat tebi, ne naravno ni meni, niti bilo kome od nas, nego inat tebi? Pa eto, to je neki moj osjećaj. S obzirom da ga poznam, eto,
to je moj osjećaj neki, moje neko mišljenje, jer on zna da sam se ja nekada davno družila sa Majom, da smo se posvađale, da smo bile na piću, da komentarisali smo kada smo pratili prošlu sezonu. Maja je u tom momentu imala raspravu sa nekim, pa sam rekla, znaš, to i to je bilo, zna Maju, od pre družili, sve sam mu ispričala ukratko. On je ušao ovde, rekao da je već napolju primetio Maju, da je tako da je na neki način i pikirao i samo se izjašnjavao što se Maje tiče. Tako da, eto, to je moje mišljenje za sada. I dragi gledalci, približili smo se samom kraju emisije. Moj večerašnji gost je bio Miloš, Terzin brat. Miloše, šta ti je, evo sada, da kratko još malo popričamo, šta očekuješ od Terze da pokaže u narodnom periodu? Pa vidi, iskreno se nadam da će da malo, da sad uđe neku mirniju priču, neku mirniju luku. Što se tiče Milice i njega, da ne bude tih svađa i to. Mada mislim da to teško da se izbjegne s njom, pošto evo vidimo baš za Dankine one poklone da je izvilenila i tako neke stvari što tu bez veze napravi dramu. Uglavnom, ne znam, nadam se da će bude sad to kako treba, da nema neki problema tu s njom. A što se tiče njega kao njega, ne znam, mislim da će nastaviti da bude ono što je bio do sad pozitivan, nasmejan, pogotovo na tim žurkama veseo. Nadam se da neće praviti scene što je pravio sa Milicom zbog drugih devojaka. Mislim da neće ući ni sa kim više u vezu tu, nego bit će čisto. To sam htjela da te pitam, jel bi mu poželeo da bude sam ili da opet možda nađe neku novu devojku, Danku, što bi njih poželeo? Pa ne, jedino bi mu poželeo Danku, ali pošto vidim da to neki drugarski odnos, neki drugar tu njihov zajednički, valjda ne znam, ajde da ne kvare to njih dvoje, ali ako bude suđeno, što da ne, rekao sam, Danka je stvarno top cura. Je li imaš nekoga možda o kome si ti želeo da porazgovaramo, da te ja nisam pitala, nekog možda koga bi iskritikovao ili pohvalio? Pa nema, pa u principu šta, prešli smo ih sve. Pa nema stvarno. Ko ti se onako od novih učesnika istakao? Eto, imamo malog Uroša. Uroš i Terza i Munja su često u raspravama. Pa gledaj, ma dobro, Uroš je, ajde, on tri dana dobro, pa onda 20 dana provocira sve redom. Munja je se dobro pokazao kao učesnik i kao komentator, samo što on nešto mu ne da i zadnje vreme, seku ga svi po kući tu. Ne mogu ga grešim dušu, Milica isto jako dobar komentator. To je to tih novih što bi ti rekao. Ne znam tu ko bi još mogao da navedem. Pa ne znam, eto, ajde, Milica i kog sam rekao? Pa rekao si Milicu, Munju. Milica i Munja, ajde. Dobro, Miloš, eto, stvarno ti puno hvala što si izdvojio vreme i što si bio večeras moj gost i što smo komentarisali. Nadam se da ćemo se i u buduće družiti u studiju. I vama, dragi gledalci, hvala što ste nas pratili. Pratite nas naravno i sutra. Opet interesantni gosti, kao i svake večeri. Prijatno vam noć. We'll be right back.